Jesmo li u programu? A evo izgleda da smo u programu. Pozdrav poštovano gledateljstvo, gledalac širom ovih paralela i merdijana, sad to je opet upitno oko ovog oblika zemlje, to će nam Duspara opet objasniti, bude gost. Hvala svima na podršci, zapratite kanal, nemojte da vam bude lijeno, dakle pretplatite se, ništa ne plaćate, ne sekirajte se, ali da bi projekat uspio i da bi imali goste kao što večeras imamo ekskluzivno, morate da nas podržite, podijelite emisiju. A večeras imam specijalno zadovoljstvo da ugostim meni vrlo dragog prijatelja, nekoliko puta gosta u mojim emisijama. To je Stevan Gajić ili alias, mnogi ga znaju iz kampanije, Nebojša Prilepak. Pozdrav Stefane, ti si danas Stefan ovdje. Naravno, već dugi niz godina. prvo pitanje, gdje su ovaj Beli i Prilepak, javljaju se s Kariba, je li bilo nekih informacija? Ma ne, zavrnuli su priču, zapalili su, neće se oni ni vraćati. Znači neku kintu su uzeli, znači oni su ipak nešto onaj odradili u ovome i ostali od vas ovdje da... Pa naravno. Naravno. Znači to je to, radili smo iz Bijelim i nadam se da ćemo uskoro raditi zapravo sa Lukom, da ćemo raditi ponovu emisiju, pa možda čak i obojicu da vas ugodim. Zašto da ne? Ajde krenemo opet malo iz početka onoga što vas ljudi najbolje znaju. Evo desilo se nekoliko izbornih procesa nakon svega i predsjednički izbori su se desili, niko nije imao ideju kako ste vi imali, niko nije uspio ni da je sprovede i pokazalo se da su oni svi opet na nivou statističke greške i da eto Vučić je pustio da neki pređu da to izgleda malo. Reci mi, da li zaista misliš da niko od političkih stranaka nije shvatio ono što ste vi, iako mladi tada i možda naivni, ono što ste vi shvatili da samo satirom i samo na taj način može da se dođe i da se priđe široki narod? Pa pazi, ja se bojim da ni mi nismo to shvatili, da se to jednostavno desilo, da je to posljedica ludačkog i nenormalnog stita okolnosti. Da smo shvatili, ali jeste, to je tačno, u pravu si, to jeste negde kritika velikom broju političkih partija i krugova i uopšte ljudi koji se bave politikom, naročito u tim nekim urbanim krugovima, ti ljudi ne shvataju da se veliki rezultat na izborima može ostvariti samo ukoliko se izađe iz tog čuvenog kruga dvojke, kako ga nazivamo svi. Zato što veliki broj ljudi dan danas u Srbiji živi neke druge paralelne univerzume i neke druge živote i eto, mi smo tom satirom uspeli da nađemo put da se tim ljudima obratimo koji zauzimaju jedan veliki deo populacije naše zemlje. To je činjenica. Osim toga, vi ste postali nekako, recimo, jednoj celoj generaciji ste postali role model, uzori kako u stvari nešto može da se uradi. Jer najveći broj biračkog tijela i ono što je tadašnja opozicija naročito od vas u početku tražila da povećate izlaznost. A na kraju kad ste ih pobjedili svi, onda smo vas napali. Kako to shvataš kao amaterizam u opoziciji, to je takozvanoj opoziciji, ili nemanje prave ideje i artikulisanja prave opozicijone, možda pitanje ministra bilo? Pa ne znam kako, znaš, to je možda bolje pitanje za njih, ne za mene, znaš. To je nešto što svakako ovoj vlasti odgovara i generalno, znaš, svim vlastima. Uz ovakvu opoziciju vlast je mirna i zaštićena, tako da znaš, nešto konačno mora da se desi, do tog nekog ukrupnjavanja mora da dođe. E sad, kako će to da se ostvari ovog puta, ja pojma nemam, zaista ne znam to, ali na kraju krajeva, znaš, posle svega što se nama desilo, ja sam došao negde i do toga da je možda ipak sa ovom vlašću sve u redu i da je ona po meri naroda, znaš, ti kad izvučeš neki prosek ovog naroda, ja sam 100% ubeđen da je ona po meri naroda. Da, tako da... Tako je stvar kako da evoluira narod, vi ste bili na putu da pomaknete malo tu, ajde da kažem, da taj nivo pomaknete za jedan nivo možda iznad kao u video. Slažem se, pa pazi, ja sam ubeđen da naših istomišljenika postoji, da ih ima u Srbiji mnogo, samo su uspavani i neće da se valjaju po blatu, nas su prepoznali kao neku svetu tačku, koja ih na kraju razočarala sticajem okolnosti, ali mi smo bili negdje dokaz. Da li misliš da su oni opravdano razočarani, ili su možda oni očekivali da neko drugi za njih završi posao, da su oni u stvari trebali u sebi da prepoznaju vas? Stoji naravno i ta teza, ali mislim da još nije, mislim, činjenica je da još nije vreme za neke prave i velike promjene. Međutim, naš besmisao ne vlada samo kod nas, mi smo svjedoci te tendencije svuda u svetu, znači na nekom globalnom nivou da je čovek posrnuo i da naš
ukoliko na nekom globalnom nivou ne dođe do buđenja zdrave svesti i do udruživanja običnog čoveka koji je tlačen, da neće biti dobro, znaš. Ukoliko se na globalnom nivou... Jedna od najvažnijih stvari koju ste vi u stvari uradili, da vi malte ne Vučića niste ni spominjali u kampanju. I čak kad ste ga spominjali se, sjećam se u Sarajevu kad smo radili ovaj emisiju, ste govorili šta god Vučić kaže, mi idemo tim putem. I da ste time u stvari dobili, jer kompletna ostala opozicija se trudi da na svaku njegovu, da suštinski da ga ispromoviše, čak i negativan marketing je marketing. I da suštinski na, opet, kao što ste rekao na samom početku, da, uz ovakvu opoziciju ne mora da se... Da, pa Luka i ja smo zapravo igrali uloge prosječnog današnjeg političara, znaš. Na našoj sceni mi smo svjedoci već godinama da postoji jedan snažan lider koji je spreman da čini čuda, uz njega obavezno ide neki ligavi brat koji je tu i koji radi prve poslove i sve da bi svoju poziciju zaštitio. To smo zapravo ja i Luka igrali i kao takvi, znaš, bilo je besmisleno, shvatili smo vrlo brzo da je besmisleno da on bude napadan od strane Prilepka i Belog. Stefan i Luka su to mogli da radili su, ali Prilepak i Beli ne. Zato što su upravo igrali ono što oni predstavljaju, tako da što se toga tiče, to je to. Kampanja nije bila produkt naših ideja, naš momenta, energije koja se poklopila. Kampanja je bila produkt naš svega i svačega. Kampanju su velikim delom, da, kreativnog haosa koji se desio. Kampanju su izneli velikim delom i ljudi koji nisu imali veze nikakve sa nama, koje mi nikad nismo ni upoznali na kraju krajeva. Znaš, tako da bio je trenutak neverovatan, šteta što nije potrebao malo duže i šteta što živimo u takvom vremenu gde tako, je, tako neke zdrave ideje za koje sam siguran da su zaista zdrave i prave i da je naša ideja pripadala takvom jednom spektru da jednostavno ne mogu da ostaju, razumeš? Interesantna stvar je, nekako paralelo s vašom kampanjom, možda malo pre, posle u cijeloj Evropi je došlo do pojave nekih alternativnih pokreta koji su malo nasaptili, malo, recimo Beppe Grillo mi je najveći predstavnik te ideje, zato što je čovjek radio 20 godina kao disident, radio neke stand-up nastupe po gradovima po Italiji, na kraju napravio Cinque Stelle koji su postali najjača stranka parlamentarna u Italiji. I ta priča njegova, eto da ne bude da je samo kod nas se to desilo, se na kraju pretvorilo u nešto što nije bila na samom početku. Neki ljudi koji su karijeristi su preuzeli priču pa su na kraju počeli da odbacuju one prave organizatore. To se desilo i Pernaru u Hrvatskoj. Da, to je neminovno negde, znaš. To izgleda da je to, da li misliš da je to zapravo neka geneza kako to treba da se desi i gde bi u stvari trebao da se napravi možda neki korektor ili korektiv da bi to drugačije. A u današnjem svetu u kojem živimo to jeste neki put i neki proces koji je neminovan svakako. Zato što ja mislim kad se ozbiljna politika uvuče u nomenklaturu pokreta ili stranke, da čestit, dobar i pošten čovek jednostavno gubi svoje mesto i gubi tlo pod nogama u tim okolnostima, jer ne zna da pliva u tim okolnostima. To je plodno tle za ljude koji imaju karakter koji ja ne podržavam i jednostavno takvi ljudi mnogo bolje plivaju u tom blatu i dolaze do i isplivavaju na površinu, znaš. Ako ti je, znaš, znaš, moji stavovi su malo pesimistički danas, ali brate, ja kad, znaš, kad vidim nekog da je u nekoj ozbiljnoj političkoj organizaciji došao do vrha tih struktura, meni to dovoljno, da, meni je to dovoljno da mogu da imam neku pretpostavku kakav je to čovjek. Iako nisam neko ko generalizuje, ali jednostavno osjetio sam to na svojoj koži i vidio sam kako taj sistem funkcioniš. Znaš, čestit, normalan, zdrav, pošten, fair tip neće da opstane u takvim uslovima. Uglavnom neće, sad. Satira, to je naravno mehanizam koji je očigledno upalio kod vas. Ne samo da je kod vas upalio, to je jedini način. Upalio i kod Zelenskog isto. Pa, kod Zelenskog, je Beppe Grillo smo spomenuli na mnogim drugim mestima, ali očigledno da je to jedini način da se algoritmi iskoriste na društvenim mrežama i da se dođe do široke populacije. Da li misliš da bi opet trebalo na svim ovim izborima, evo u Srbiji bilo ih je troje četvere u međuvremenu, što parlamentarnih, što lokalnih, što predsjedničkih. Jedino sam vidio da je Sergej Trifunović pokušao da uradi te neke skečeve, niko drugi se tim nije bavio.
Iako, a i to je bilo mlako. Vrlo, vrlo mlako i vrlo loša kopija. Ja sam čak napisao tad na Facebooku, okačio sam bilo i rekao, Sergej treba mnogo da uči, da pogleda skečeve, da vidi malo. Možda kao glumac je dobar, ali ovo scenografija i ovo to bi trebao da pogleda ipak čas Luka i Stefana. Moguće, moguće. Da li misliš da, prepoznaješ uopšte bilo koga na političkoj sceni sada u Srbiji da bi potencijalno mogao u nekom periodu? Brati, ali ti meni veruješ da sam ja potpuno isključen iz svih TikTokova i da slabo pratim, ono, baš čak i neke stvari koje su mi ranije služile kao neki highlights nedeljni, čak sam i to prestao da gledam. A i dok sam gledao, nisam bio u stanju da prepoznam nikog za koga bi mogao da kažem. Znaš, više mislim, i ono što smo pričali negdje i privatno u životu, više mislim da je došlo krajnje vreme da ljudi na tim nekim osnovnim koracima i ćelijama društva menjaju neke stvari, konačno da odatle krenu promjene, da bi neka šira slika sutra mogla da se popravi. Dobro, sada dođe neko tu na belom konju ko što mi mislili da može i da svima sredi živote, neće se desiti, brate, mora radiš mnogo na sebi da bi tvoj život primio neko lepše. Da neće doći niko da za njih završi posao, da oni moraju... Neće, naravno da neće. Naravno da neće. Vi ste na lokalu napravili zemljotres, ili tako? To što da napravili, to je bilo čuveno i nezapamćeno. Jeste, pa mi smo na... Šta se desilo, jer dosta ljudi nije pratilo dalje priču. Ti si imao jedan video gde si bio vidno rezigniran što si uradio samo Mladen, ali ti rekao si Vučić vi treba ovako nastaviti. Da. Šta se sve desilo, da nam ispriča ukratko samo genezu, kako se to završilo? Pa, pazi, taj period je u jednom magnovenju prošlo svima nama, a pogotovo nama koji smo bili u frontu, meni Luki zapravo. Ali da, bio je taj boom prvi na tim nekim lokalnim izborima, već ima čovječe 7 godina, to sam baš s Lukom juče prekjuče pričao, 7 godina je, brate, prošlo od tih lokalnih izbora. Na tim lokalnim smo imali 20%, na predsjedničkim izborima je bio pravi boom i tu smo prešli 40, a SNS spustili na ispod 50 na lokalu, čime smo doveli u pitanje legitimitet lokalne vlasti, što je bilo stvarno, stvarno pravo čudo. Znam da je bilo tih nekih priča sa brojanja glaso, da su ti naprednjački brojači, kako ih ja zovem, bili u početku brojanja mirni i lagani, pošto su njihovi glasači izlazili prvi na biralište, onda kad su okrenuli valjda te kutije, njihovi glasovi su bili prvi. Naši ovi glasači su naravno spavali malo duže i nisu bili toliko odgovorni i krenulo je, kažu, od sredine brojanja je krenuo haos. Jer su postali svesni da im baš drmamo ozbiljno, s obzirom na to da smo ih spustili na ispod 50%, Luka prešao 40%. Bilo je ozbiljno ludilo. Nakon toga priključili smo se tom bojkotu i pokret se negde spontano i ugasio. Nakon toga dolazi korona i to moje razočarenje, gde sam video da je stepen apatije u gradu u kom živim ponovo na veoma visokom nivou, da su ljudi razočarani. Mi smo imali proteste protiv mera vezanih za koronavirus i na taj protest je došlo 7 ljudi. Znaš, i tad sam skonto da je krajnje vreme da se vratim, ono što kažu naši matorci, se u svoje kljuse i da popravim svoj život. Pošto sam ga u velikoj meri poljuljio i izgubio dok sam sebe davao da nađem druge, znaš. Pa, sjeća se ta čuvene večeri u Mladenovcu kada je Damir Nikšić gostovao, kad smo bili i Luka... Teša je bio tu. Kada je Teša došao, mi smo tek tada smatili da je on tamo najpopularnija ličnost. Svi su izašli da se slikaju. Bukvalno. Reci mi, tamo se još uvijek osjećala se ta energija velika i osjećala se ta vaša snaga koja je bila u Mladenovcu. Šta ste rekao sa svim tim ljudima pojedinačno, kako se završilo? Za Belog, i radio sam emisiju, Beli je otišao više u Beogradu, išao u inostranstvo da radi. Eto i sa Belim šta je otprilike. Da, pa tu su svi, nema šta, samo su se vratili normalnim nekim životnim tokovima, ljudi žive svoje živote, naš, ne haju i ne brinu više nešto preterano o politici, istrošili su se i to je to. Naš, oni su tu, ali nema tu nekog aktivizma i dalje, naš. Jednostavno, vratili su se svojim životima i to je to. Znači, tu je otprilike završila ta priča. Tu je završila, da. Ono što je najvažnije, tamo je bilo puno pokušaja da se suštinski baci neka seme sumlje ili ne, da se zavadite svi oko beogradskih izbora kada je Luka išao sam, ali meni je drago da ste vi to prevazišli, da ste shvatili šta su mediji, kako je to prljava bara, mnogo ih je bilo uključeni koji su pokušali. Naslovi su bili prosto nevjerovatni, to koliko ste vi bili u centru pažnje, koliko ste vas bojali, a i Luka sam je pokazao da se radilo se o 0,5%, tako da ne pređe cenzus.
Da, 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 da. Da li misliš da je tu možda moglo neku zajedničku angažman da se nešto možda napravi? Pričaš za beogradske? Za beogradske, da, da, da. Pa mislim da da, mislim da se nismo razbucali mi sami od sebe. Mislim da bi bilo, znaš, da bi bio pravi pogodak beogradski izbori s obzirom na to da je Janković, ako se ne varam, puko isto, al tako? I on. I on se nešto raspao. Janković, ja mislim čak da nije više bio ni predsjednik, da je tad negdje preuzimao Sergej. Eto, da je bilo sve kako treba. A na moju sreću nije bilo sve kako treba, jer bi dan danas vjerojatno morao da budem političar, što nikad nisam ni želeo. Vjerojatno bismo na beogradskim izborima bili bum. Nemam pojma. Ali ako me danas pitaš s ove distance vremenske, ne bi ja tu ništa menio, brate. Znaš, jer sam se konačno vratio svom životu i konačno brinem samo o sebi i o svojim mukama i problemima. Ali neko kao iskustvo životno, to je zaista bilo fantastično. Ma ja ću to tek za 10 godina da krenem da vraćam film. Znači, još uvijek nisam u stanju, bukvalno. Zamisli, brate, izvini, zamisli kad, znaš, baš kad smo kod Kesića bili, Kesić nam je rekao, ono, kao, čekaj, bro, ste vi svesni, ono, da su vaše slike i tekst o vama na Washington Postu, brate, izašli. Ste svesni vi što to znači? Jeste svesni da Obama, mislim da je Obama tad bio predsjednik, svesni da Obama svaki dan, svako jutro dobija Washington Postu s kafu, brate, u Beloj kući, jeste, ili imate vi pojma šta bi ovi srpski političari dali za tako nešto? Mi tada stvarno nismo bili svjesni toga. Mi smo bili u fotonu. Pazi, BBC kad je radio u udarnom terminu, znači njihov BBC, ne ovaj lokalni. Ja sjećam te emisije kad se bio... Luka iz kuće. Mene Luka zvao da dođem kod njega to da budemo zajedno tokom tog uključivanja. Ja sam bio u fotonu, ne znam, idem da igram basket s društvom, ne mogu, brate, dosta mi više stvarno. Nisam bio u stanju da shvatim što to znači. Razumeš, ono? I to je jedna prime emisija, mislim, hard talk ovako, da je to glavna prime emisija. Da, bre, prime emisija u udarnom terminu, ono, totalno. Nema ništa gledanije od toga, ne postoji. I Lukas uključuje, sjećavam se to kao iz kuhinje neke, ono, sa mobilnim telefonom. Da, ma ludilo. Pazi, par puta smo uz rakiju naši, kad i Luka i ja, premotavali film i to je stvarno, naš, pogotovo u tom nekom stanju kad premotavaš film i kad pustiš snimke, kad smo puštali te pesme koje smo radili, ja sa Djokarom, oni sa ovim drugarom našim Vuletom, ti spotovi, to takva emocija, to je takva energija, to je ludilo. Prilično profesionalno. Da, jesi. Na produkciju kako je bilo. Jesi, da. Dakle, ljudi su sami javljali, dolazili i učestvovali u vašoj kampanji. Prepoznali. I zajedno s nama dokazali ovim kretenima da naš političkoj stranci ne treba 10 miliona evra da bi sprovela kampanju kako treba, nego da ta sredstva mogu da se troši na neke malo pametnije stvari. To ste pokazali vi, pokazali je to opet Pernar, pokazali je Damir Nikšić. Mnogo pokreta koji ste pojavili, pokazali. S ono što je meni recimo interesantno bilo, da razgovarajući izborni proces kakav je u Srbiji, najveći problem izbornog procesa je pokazalo se i na posljednjim izborima, vrlo mi interesantno bilo kad je Radulović sa Sergijom gostovao, ako se sjećaš, pa kad mu je plastično pokazao da nije skupljao potpise, već da sam da. Jer na svaki dan ima potpis, ali interesantno mi je recimo u Italiji da su rekli da je potrebno tipa za parlamentarni izbor da imaš 5000 potpisa i 5000 evra i da ideš. Da. Ili ako je čak 500 evra da ne slaže, možda je 500 evra i 5000 potpisa, što je nešto simbolično, ali to je jednostavno način demokratije. Ovdje je prosto nevjerovatno i toliko su kratki rokovi da bilo kakva organizacija koja nema infrastrukturu nemoguće da se... Da, nema šanse, nema teorije. Reci mi, kako ste vi, opet je narod, jel tako, na lokalu, vi kad ste dolazili, vas je prosto iznenađivalo da su ljudi čekali u redovima, da ste vi pojavite, već su sve organizovali. Da, nevjerovatno, to je stvarno nevjerovatno bilo. Naš, i šteta što nije ta naša energija mogla na kvalitetni način da se generiše i da se organizuje. To naš, mislim da bi u tim nekim naš političkim tokovima takav jedan pokret sa ozbiljnom organizacijom mogao da napravi velike stvari. Stvarno to mislim, znaš, to je naš ukrupnjavanje tolikog broja ljudi koji su u apatiji već 30 godina je nešto što je zaista neverovatno. I meni, kao što si rekao malo pre, meni je to najveći dokaz bio od svih koje sam imao do tada da nas ipak ima i da postojimo, samo naš svako bije svoju neku bitku individualno. Ono gdje sam ja shvatio i odmah sam zvao Luku i rekao sam Vučić ima jedno gostovanje na jednoj od dvije Pink ili Happy, ili je to isto. Kada je Happy je počeo malo da bar vanjsku politiku drugačije gleda, ali Vučić je rekao u jednom gostovanju, ničim izazvan, dakle, da je jedino se boju bilo, da su oni znali statistički svih parametara da ostali nemaju šanse da ih ugroze, ali da vas nisu bili svjesni. Da je njegov strah i to njegovo priznanje za koje ja vjerujem osobno, koliko god da ostale izjave ne vjerujem da su baš iskrene, je meni pokazalo da ste vi bili zapravo snaga koja je mogla da ga pobjedi u tom trenutku.
Jer pitanje da se desio drugi ključ, šta bi bilo? Pazi, ja bi zaista uzeo sa rezervom naš sve što taj čovjek kaže. Ovaj, tako da čak i tako nešto, ali je činjenica... Zaista nije imao razloga da... Verujem, ali kao i za gomilu drugih stvari, ali ovaj... Činjenica je da smo mi bili projektil bez navođenja i da niko od nas imao pojma. Ja sprdao sam se sa Lukom milion puta, evo te, čujemo se ono na telefon, kao su vidim da nas slušaju, ono, reprodukuje nam se ono početak razgovora nakon 10 minuta razgovora, znači plakanje, smeh. I bukvalno smo bili u vozonu, ja ne znam šta im znači, ti tipovi bre sede tu i slušaju bre nešto, razumeš, u službi, neko nešto radi, gube vreme ili se dobro zabavljaju slušajući šta nas dva kretena pričamo, ali ne mogu da ne poznaju iz tog našeg razgovora ni u ludilu koji je naš sledeći korak, jer ga mi nismo znali, brate. To je bilo totalno ludilo, znaš, tako da zaista smo bili neuhvatljivi u tom nekom smislu i bili smo projektil bez navođenja, nije se znalo kuda to sve može da ode. I bilo je tenzije, znaš, naročito u krugu ima lokalne vlasti. Prva stvar je bila najozbiljnija, tad ste možda i shvatili koliko ste postali značajni kad su specijalci, tako došli i počeli da nabavljaju po lokalu. Da, to je bilo kad ste skupljali potpise. Tokom skupljanja potpisa, brate, bukvalno ono zastrašivanje najstrašnije moguće stapove. Ne znam, par stotina jel sajvata koji su... Specijalci s prangijama u razveru i sa puškama, ono, idu, vršljaju po gradu, hapse narod, gledaju da skupljaju potpisi. Tu, brate, niz ulicu, 100 metara, lokal, ono, lika hapse, na ulicu ga bacaju. Znači, ne možeš kakve scene, brate, bukvalno ludilo. Da ste već sačuli da ste možda odbilja. Ma prve, ja smo prešli Rubikon, tada je bilo ono to. Onda su vam započeli javljati se ostali ili opozicijone stranke koje su htjele da se ogrebu nekako tu vašu... Ma da, bre, i opozicijni vlasnici medija, brate, sad će se jedan od tih tipova je dolazio nešto, sada je već u penziji. Dolazio je lik, brate, i kaže, ma Raja Rodić, bre, zaboravim. Dolazio Raja Rodić da traži Belog, razumeš, i mene, i kao, mi u gradu, zove me jedan mator i tu kaže, e, bre, Raja Rodić, ko siđim u kafani, Lukinoj kafani sedi. Dajan je zajebao, rekao, pa kao zove Luku, ja ga zovem, rekao, ej, Raja Rodić, brate, te čak, ko je to, rekao, bravo, ovo je, bre, vlasnik Kurira. Kaže, Luka, ma, bre, ne pada mi na pamet, bre, idem na futbol, lupa, imam termin, bre. Znaš, totalna jedna besvest, nemamo pojma šta se dešava, brate, znači, čim takva jedna glava dolazi, znači, da je ozbiljno, brate, da čovjek hoće da vidi o čemu se radi, znaš, tako da... Da, bilo je tu slučaj ako ko će. To nam moraš ispričati još neke od anegdota koje ljudi možda i ne znaju, negdje si možda i pričao, mislim da smo pričali nešto u prošloj emisiji, ali nisu svi gledali. Bilo je anegdota da ste išli na gostovanja bez probijene pare. Ma bilo je, brate, znači slučaj, išli smo na prvu televiziju, brate, na prvu televiziju, ja skontam, znaš ono, ja, Luka, bio tu sinovac, ovaj mali Johnny, nas trojice je bilo, ja kontam da fali nam 500 kinti za gorivo, kontam da ima Luka nema, mislim da imam ja, kontamo Johnny ima i shvatimo da nemamo dinara. Ono u jeku ludila kampanje na ono beli NATO projekat, Šešelj tu baljezga lupa, ta glupost koji NATO projekat, druži, ovaj nije video kasarnu vojnu, a kamoli NATO projekat. I brate, ja rekao, kaže Luka, šta će radimo, brate, kako će se vratimo u kući? Ja rekao, nema pojma, sad će pitamo, kazat ćemo ljudima kakva je situacija, da će nam neko lovu, brate, se vratimo u kući, razumiješ, ako tam negde nas pošalju kod nekog direktora da im kažemo, ja se okrećem u razvorom priča s kamerman, keve mi moje belo delo, vunene čarape i kao buras, kao imaš 500 kinti, kao treba nam za gorivo, ili kreće se, smeje kamerman, kao ono, dobra fora, misli da se ovaj zajeba, međutim Luka mrtav odgovor, kaže, brate, stvarno nam trebalo čovjek zgranu. Ili ne znam, sedeli smo bili kod konja negde, ja zovem Čaleta da dođe nam plati račun piće, ono, ljudi se tu slikaju s nama, Marić, Milomir prolazi tu da javlja nam se nešto tu, kao, znamo, Beli, kako si, ono, njegovo, razumeš, ovaj, kako se zove. Znaš, takvih nekih stvari bilo... Bilo je guranje auta, ili tako? Bilo guranje auta, naravno, a ljudima je to bilo potpuno nezamislivo. Znaš kako to ide, ono, krene priča da je neko NATO projekat triput, Vučić ga napravio, lova sa zapada, bla, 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 u Lazarevcu je to već tako, brate, jako je tu na 30 km. Znaš kako to ide, ono, kad mediji krenu, i znaš, ljudima je to nezamislivo, brate. Vi ste napravili najbolji odgovor, to je što niko nije uradio. Svaki put kad vas napali, vi bi rekli jeste. Tako je, hvala Bogu. I vi ste odradili samo skeč na to, jeste, ja se sjećam kad je bila nosanje krsta sa Rockefellerom, je li tako? Da. Kad je bilo zvanje iz govornice na telefon, pošalji, brate, da. Ne može se, to je što niko nije shvatio, to je najveći udarac. Ali ja se vidi, znaš, kako drugačije na besmislicu da odgovoriš, brate. Potvrdiš je, šta je spomin. I tu si izbacio iz igre. Ma čao, zdravo, mislim, pogotovo ako vidiš da je s druge strane neko ko ne želi da čuje, naš, ko već ima neko predubeđenje i naš...
Ja sam, pazi, informacije, ovaj, ja sam upak posle ovaj, sve kampanije, ljude koji su bili neka da mu je najkrivlji od svega, mu je što je čuo da su ostali kandidati podijeli novac koji vi niste uzeli. Da. Mu je to najkrivlje. Ajde što mi nismo uzeli, što su drugi ovi uzeli. A pazi, ti kad pogledaš na kraju dana, mi smo stvarno ispali kreteni neviđeni, ono. Bila je, znaš, bila je u trenutku dilema, ta sredstva iz državnog budžeta koja su nama bila predodređena po zakonu, mi smo odbili to da uzmemo da bi pokazali da političke stranke mogu da funkcionišu bez, zapravo da mogu kampanje da se sprovedu bez tolike količine novca. I ovaj, odbili smo to da uzmemo, bila je negde dilema da uzmemo lovu pa da onda nekom detetu uplatimo, kako se zove, lečenje, što bi bio onda baš hardcore, to bi bio hardcore, vjerojatno bi bilo i hapšidbe, što kaže Luka, ali ovaj, na kraju smo se odlučili na tu lošiju varijantu da samo ne uzmemo pare. I onda skontamo da je neki čanak koji ima ne znam koliko, brate, ono... Statistička greška. Svaki put na izborima nastupa... Na osnovu manjina, da. I na osnovu manjina, Batica uzme lovu nenormalnu i, znaš, nakon... Ne godinu dana, brate, nego nakon dve nedelje, već se ne priča o tome. Idemo dalje, znaš. A mi smo završili sve to, izašli svega toga, etiketirani i pečatirani kao izdajnici, kao Vučićev projekat, što ne da nema veze s mozgom, brate, nego je stvarno ono... Ja sam pričao s ljudima koji su na izborima imali više potpisa nego glasova. I koji su tvrdili da ste vi uzeli novac. Oni su imali više potpisa nego glasova na izborima. Gospodin Parović. Pozdrav za gospodina Parovića. Dobar, gost je često kod nas u emisiji, ali... Ovaj, ne samo on, nego i mnogi drugi. Vidim da je brat Parović vaskrsao da se vratio na pravu stranu. Još jedna stvar koja je vrlo interesantna, Vuk Jeremić je Gostović na jednom drugom YouTube kanalu, nećemo ga spominjati pošto je trenutno u raspadu, izjavio, kaže, ja sam bio, kaže, generalni sekretar Ujedinjenih nacija i posle godinu dana dođem u Srbiju, kandidujem se i mene beli odu. Kakva je to poruka, i pogotovo na tim alternativnim medijima, kakva je to poruka za koga je narod i šta narod očekuje? Da li on nije shvatio kako publika funkcioniše ili se ne obraća pravom glasačkom? Pa pazi, Vuk je ono, za razliku od ogromne većine njih i znaš, ispao šmeker pa je pokazao spremnost da tako nešto uopšte kaže, brate. Ovi ostali su, ne znam, se sjećam da je Šešelj izjavio da ukoliko ga Beli pobedi, ukoliko budimo više glasa, da će da ode u istoriju, i vidi, on je to i uradio, razumno. Ali ne svojom voljom. Ali ispostavilo ste bio na sreću svih nas. Proračke riječi su se... Dobro, sad parazitira se. Milan Tarot bio s nama, brate, si ludno. O, pa to je najjači kandidat. Šta je rekao? Pazi, ja sam čak objavio tad na jednom od portala. Objavio sam onu njegovu vidjevu 20, kako je ono išlo, 49, 26, drugi krug, Beli pobedio. Znaš da je u čuvenom spotu kad dolazi, kad Beli s garnišom prolazi. Moja stasta li su u tom spotu. Da. Kad prolazi kroz onu nemilu, ili tako, kroz šumu i dolazi do njega. To je taj čuveni moment. Reci mi, mnogo je medija bilo, i to medija sa svih strana, to smo rekli. Kada je otprilike prestala ta cijela halabuka? Da li samim krajem izbora? Odmah nakon beogradskih izbora i kraha te Lukine nove struje. Odmah nakon toga je, mislim, već krenulo da se smiruje. I nakon toga već nije bilo, Beli onda išao u Švajcarsku, tako radio. Da. Ti si se angažao nekim drugim projektima. Ajde, reci nam, ukratko, pričali smo prošli put u Indiji, išao si na to interesantno putovanje, pa to ne gledalci pogledaju, ali nakon toga ja sam u ovoj emisiji najavio prvi srpski Magellan, ti si krenuo na brodove. Da, i pošto si obišao većinu tih meridijana, reci nam, je li zemlja stvarno globus ili je ravna okrugla? Ja to, Burazinu, nisam vidio svoj. Nisi išao do kraja. Nisam vidio svoj, da. Da, nisam vidio svoj. Tako da ćemo otkrati na špekulaciji. Reci nam, gdje si sve putovao, gdje si plovio? Persijski zaliv, Mediteran, Kanari, Karibi, Severno more, mislim da je to. Sa brodom, da, s kruzerom to. Dakle, vi ste nastupali kao band za one koji ne znaju, koji ne prate, mogu čak i na mom Facebook profilu pogledati inserte sa tih nekih svirki. Vi imate... Jedan, da kažem, pošto ste na kruzeru međunarodno priznati, jedan od boljih svjetskih bendova, cover bendova, koji je, eto, doživio slavu da je svirao na raznim meridijanima. Da. Ko je tu sve u ekipi, da li se nešto mijenjalo od te postave? Pa, brate, jeste se mijenjalo, ali ne mnogo. Baze je uvijek. Za Cveleta, pozdrav. Da, pozdrav za Cveleta. Cvele, Kićin, Cica, Cepi, bio je tu Kubanac, perkusionista Paul Prijeto. Ja, sjećam se njega jednom stupa, ovdje novom stupu. To je bila neka
baza, da kažem, Uroš gitarista iz Topole, posle toga došao Vule. Menjala se ekipa, na kraju je bend, pola benda rešilo da nastavi, pola da batali tu priču s kruzerima. I to ti je negde što se tiče ekipe, to Spanky bubnjar, naravno moj 25-godišnji drugar, sad već 26-godišnji drugar, čak drugi iz osnovne škole s kojim sam počeo da sviram. Da, prijavili smo se na tu neku audiciju, prošli smo i krenulo je to putešestvije. I mogu ti reći da to stvarno jedno dragoceno životno iskustvo i nešto što je potpuno nezaboravno. Naš čak možda i neke privatne baze i lične ekvivalentno i priči sa Belim i sa Samo Jako. Ajde da nam ispričaš, eto, gdje ste najbolje proveli, šta si, jer, pazi, malo ljudi na te egzotična mjesta gdje ste vi išli, zaista odlazi ili na neka turistička odredišta ili negdje u blizini ili negdje u svijetu, ali ta mjesta kao što je Perzijski zaliv ili Severno more, to je zaista nešto što je ne svaki daš. Pa da, mogu ti kažem, Antigva, gram za 15 dolara. Četo, otkrili smo neke male tajne. Tako je, da. Pa Karibi su nešto sasvim posebno, brate. Mogu ti reći da nije toliko veličanstveno koliko sam ja zamišljao, zato što na što priobalje i taj pojas gde more stvarno čarobno i sve to super, ali naš gomila tih ostrva van tog uskog turističkog jezgra, ti, brate, tamo nemaš šta da tražiš, bukvalno. Mi smo čak, ja, moja devojka i jedna drugarica, švabica, Any Chops, legenda, mi smo krenuli negde na St. Lucie smo bili, St. Lucie, tako se zove ostrvo. Brate, šetali smo tu, bili na plaži, regularno vratili se negde malo po centru i krenuli da šetamo, to je centar grada, brate, znači gradsko jezgro. Krenuli da šetamo par ulica i ja vidim da nešto nije u redu, brate, znaš, popalili mi se ti neki uličarski receptori i vidim da nešto ne valja, brate, vidim da me gledaju ljudi čudno, naš, proviruju glavice kroz prozora kojih nema, brate, znači samo okviri, nema stakla, vidim rešetke, i skapiram da smo se negde zajebali, brate, i rekao, ljudi, aj se vratimo, njih dve kao malo pušteno, šta ti, još njih dve, bikini, aparati, brate, fotoaparati, torbice, zezanje, sve, ceo fazon. I, brate, posle još dva, tri, skretanja, shvate i one da nešto nije u redu, i priđe nam neki tip crnac, pristojno obučen, i kaže, nešto u fazonu, ej, kao, šta tražite vi ovde, kao, moj savjet vam je da se odmah vratite, odakle se došli, ovde ima mnogo mladih ljudi koji ne znaju šta rade, beš to odavde, desit će vam se nešto sigurno, znaš. I umeđu vremenu on reši da ostane s nama, sprovede nas do neke policijske stanice, ako ono može se nazove stanica, i pod pratnjom policijskom smo se vratili nazad. To se dešavalo i u La Romaniju, na Dominikanskoj Republici, naš St. Lucia, St. Martin, ova neka holandska ostrava poput Kurasa, ne znam, Antigve, Arube, znači, malo drugačije. Da je offshore zona i da se mnogo kompanija... Eto, još jedna priča za teoretičare, brate. Slao me Dinkić tamo, da. Mlađa Dinkić me poslao, da. Znači, bio na Kurasa, ako si tamo bio... Pazi, većina kladionica ovih online su prijavljene i imaju jurisdikciju Kurasa, tako da znam. Da nije potpuno nepoznat. Da. Ali, znači, situacija uglavnom na Karibima je vrlo teška, otprilike kao na Haitiju, što smo vidjeli. Ma, brate, ono je užas. Čim, kažem ti, se od tog turističkog jezga udaljiš malo, vidiš da je, brate, da to narodu nije kako treba uopšte. Baš, možda bude zajebano. Pa pazi, jedan momak koji je radio za istu kompaniju kao ja, lik je, brate, šetao u La Romani, isto tako bio upozoren da ne ide, on je rešio malo da šeta, vidio da neku devojku hoće da džepare, skočio da je brani, izboli ga nožem i ubili, brate. Ima i takvih skuća. Ma ima kako hoćeš, brate, mi smo ovde, Čovjek ceg dok ne obiđe svijet, se krećao miškom kad sam razgovarao. On je rekao, kaže, malo ljudi percipira, ja sam to davno čitao, da 7% ljudi na svijetu isto vrijeme ima pitku vodu, grejanje u ovom kontinentalnom polju. Neverovatno. Da je to se u mnogim dijelima svijeta smatra luksuzom. Ti si bio u Indiji, vidio si kako se živi. Ma, Indija je jeziva. Vidio si Karibe. E, reći sam sad za Perzijski zaliv. Kako izgleda Perzijski zaliv? Samo da se nadovežem ono što si rekao za vodu. To ti je sada slučaj i postaje i kod nas. Znači, mi smo gledali nekad te Armageddon filmove i znaš, čudili smo se dosetljivosti tih režisera da osmisle kraj sveta i malo se gnušali na tu paranoju
koja vlada u tim krugovima, međutim, brate, bojim se da korak po korak počinje da se naš obistinjuje sve to što smo gledali. Znaš, ti danas, pomenuo si vodu pa sam se na to nadovezao, ti danas, brate, ne smeš da, naš, u Srbiji, burazir moj, sa svakog izbora, naš, potpuno opušten da popiješ vode. Jer ne znaš da li je neki kreten čistio total, brate, ono, od totala svoj traktor ili je neko iskopao gore, brate, i ovu septičku jamu koristi u neposrednoj blizini, znaš. Bukvalno... A da ne govorimo da li je neko iskupavao litijum ili nešto tako. Ma to, o tom potom, brate, o tom potom, da. Ovaj, a što se Perzijskog zaliva tiče, mogu ti reći da sam jedino u Omanu imao priliku da vidim naš, i osetim taj duh pravi, te neke tradicionalne muslimanske zemlje. Za razliku od Emirata, lupam, Katara, Bahreina tu i tamo, ali Katar i Emirati, Abu Dhabi, Dubai, nema ono, niđe veze, osim toga kako su odeveni oni koji izlaze iz džipova koji vrede od preko 100.000 evra, znaš. U Omanu smo imali priliku da vidimo to, naš Muscat, glavni grad, arhitektura je onakva kakva bi trebala da bude, naš, dosta je bilo te interakcije. Ovamo je, brate, ono Manhattan, ljudi bre, žive kao brate, u New Yorku, bukvalno. Dok u Omanu je malo drugačije, naš, nije malo, nego mnogo. U Muscatu sam, recimo, imao priliku da vidim naš razgovor, te neke sitne stvari koje ja stalno posmatram su meni, naš, ostale najupečatljivije, mnogo više nego arhitektura, mnogo više nego pejzaži i tako dalje, naš. Ovaj, recimo, kontakt između dvojice taksista, brate, u Muscatu, znači sećam se toga, izlazimo, ja mlađa i Spanky smo bili zajedno, izlazimo napolje iz luke i ovaj, vidimo dvojicu taksista, znači izlazi iz kola, kreću jedan prema drugom, razgovaraju, mi ne znamo o čemu pričaju, govore arapskim jezikom, ali po mimici lica i po pokretima ovaj, vidimo da pričaju, veličaju nešto jedan drugog, pričaju jedan drugom, šire ruke, onda prilazi jedan drugom, hvataju se za lice i kreću nosevima da se trljaju, što je meni bilo potpuno, ono, ja nisam imao pojma da im je to ono, ja poznat kao da nama. E, pa bukvalno, brate, da. Srda, ne. Ovaj, tako neke stvari su mi ostale upečatljivi. I taj period života mi je prošao onako ubrzano i šizofreno, ali su to neki momenti koji se sjećam. Da, sad sam se sjetio još. Ono što mi isto ostalo upečatljivo, znaš da ti svi ti neki trendovi koji su naš, iz ugla našeg balkanskog posmatrača izopačeni, dolaze kod nas sa nekim zakašnjenjem od 10-15 godina sa zapada. I ovaj... Znaš, eto, možeš da vidiš... Sad i kraće, da. Možeš da vidiš, recimo, onu čuvenu gej paradu u San Francisco, brate, na što je ličila. Da, naravno. Znaš, onu bolešću, tešku. I ovaj, te neke tendencije kod nas, 10-15 godina kasnije. Ovaj, ono što je meni bilo nezamislivo i potpuno nevjerovatno, jeste ta količina spontanosti i spremnosti običnog čoveka na neke stvari za koje ipak treba neki vremenski period između dvoje ljudi, znaš, i neki ozbiljni kontakt. Znači, ja sam imao slučaj, brate, da stojim na terasi kru bara, da cirkam pivo i da mi dolazi švabica neka da mi saopštava kako je gledala našu svirku, kako se oduševila, bog zna kako, i kako mi nudi da odemo kod nje u kabinu sad odmah, znaš. Ali vidi, bez ikakvog blama, brate, znači, ako hoćeš, bakim, kao da me zove da igramo pes, bukvalno, ako hoćeš, ajde, brate, ja rekao, čekaj, brate, ti sad mene kao cimaš da ja sad odmah kao idem s tom. Kaže ono, da, brate, ako hoćeš, kao sad, kaže, da. Naravno, nisam otišao. Ali to je zapravo ponuda i potražnja, zove se, kaže, tržišna ekonomija, jer se na tržnici obavlja. Da, to je to. Odmah. Znaš, to je ipak nešto što, uprkos tome što sam ja deo tog nekog modernog društva i show biznisa, buraz, ipak nije nešto što bi volao da bude naš redovan tok stvari kod nas ovde na Balkanu. Stvarno nije, brate, naš, ne bi volao mi ćerka bude toliko baš spontana u odnosu sa nekim nepoznatim percima. Dobro, sad će ova vještačka inteligencija ništa smo se kirati. Da. Sad će da bude na kauču da se... Da. Reci mi kako je Sever izgledao u odnosu na sve to, da li je... Hladan u svakom smislu, duhovnom i... Brate, ne mogu setiti. Da, ali smo, ali ne, mi smo bili neki čak i zimski period. Dva put smo zakačili gore. Bili smo u Skagenu, u Danskoj, u Sidreni, burazuju kada je krenula korona. To je bio hardcore. 85 dana nismo pipnuli tlo, zatvoreni na brodu, nema mrdanja, ono,
jedan pokušaj samoubistva na brodu, jedno uspešno samoubistvo na nekom drugom brodu. Znači, ljudi su pucali s mozgom, bukvalno. Zemlje ovog trećeg sveta, neki mučeni s Mijanmara, brate, nije mogu da izađe s broda, tipa godinu dana je bio zaglavljen i onda još ne znam koliko meseci, ta birokratija izopačena i ta poremećenost. Pazi, čovek očigledno i evidentno nije dobro. Oni zbog tih nekih birokratskih razloga ne mogu da ga puste da izađe čovjek s broda, da ode u neku bolnicu, razumeš? I drže ga tu, dečka koji se pretvorio u bukvalno u zombije ispijenog. Na kraju, znači, na kraju su ga koristili da prska one antibakterijal kao spreve ljudima kad ulaze zaposlenima, pošto nije bilo gostiju na brodu uopšte. Da nama zaposlenima prska to sranje po rukama i bio je mučenik bukvalno isceđen kao naranđa, brate, ono, i kao zombi je prskao to i bukvalno naš i odnos drugih ljudi prema njemu, empatiju smo pokazivali samo mi iz benda, po neki ono Poljak, eventualno jedan Sicilijanac i to je to. Ovo ostalo, znači, naš, priča se o tome na brodu, ali niko nema, naš, potpuno otišao do đavola, niko nema te neke ljudskosti i ljudske empatije u sebi da pomogne čovjeku koji je pred samoubistvom, bukvalno, brate. Znaš, to je nešto što se bojim da će doći i kod nas i što mi se ni malo ne sviđa, brate. Na, evo, juče, brate, znači, ja sam juče iz Malog Požarevca iz sela krenuo s Belkom, s devojkom sam krenuo ka Beogradu, pa smo danas došli Novi Sad. Juče, brate, znači, u Jurija Gagarina, idem, promašio sam traku, znači, u levoj sam traci, mora skrenem desno, ja moram idem pravo, a traka je za levo. I pokušavam da skrenem, da uđem u srednju traku, da nastavim pravo. Neće, brate, niko da me pusti, burazeru. Aj što neće niko me pusti, u jednom trenutku krećem, jedan za drugim se lepe, samo da me ne bi pustili, brate. Na kraju kreće šištanje i napušavanje tu s nekim likom, razumeš? Potpuno bespotrebno, brate. Alo, zašto? Nakon toga, pošto mu naravno nisam ostao dužan, pokušao sam otvorim prozor koji ne radi, znači, totalno ludilo. Danas smo imali problem kad smo kretali za Novi Sad da najlonom zavijemo taj prozor koji ne može se zatvori. Ulazim u prodavnicu, Belka gore u stanu, treba da siđe lova kod nje, brate, nemam dinara, ušao, ono, kiša već pada, susnežica neka, i objasnim ženi u prodavnici, rekao, treba mi ona stretch folija, samo da probam malo da zavijem, devojka mi silazi za 3 minuta, evo vam lična karta, telefon, molim vas, samo da uzmem foliju, da rešam, jer će mi sedište biti mokro. Kaže ona, ma nema šanse. Ja rekao, stani samo sekund, gospođo, evo vam lična karta, mobilni telefon, devojka silazi za 10-15 minuta, sprema se. Moram da rešim problem, imam problem, ej. Pa kaže, da si mi rođeni brat, neću, života imao, da si mi rođeni brat, neću da čujem. Kapiraš, znači, i mi smo, brate, počeli da se suočavamo sa tim nekim totalnim, naš, ono, izumiranjem ljudskosti. I da je sve stavljeno u novčane tokove. To je to, sestra moja isto ima mnogo dobar primer. Ona je difovac, dok je još studirala, kaže, idem na stanicu autobusku da idem za Beograd na faks i kaže, stižem na red da kupim kartu drugarici, pošto ona već ima i rezervaciju i kartu, za 15 do 7 ujutru, pazi obaki, ima kartu za 15 do 7. Ispred nje baba koja traži kartu za 15 do 7 i ova na šalteru kaže, nema. Umeđu vremenu, znači u tom trenutku zove ova Tamara, drugarica, moju sestru i kaže, ej, ne mogu da stignem za autobus u 15 do 7, kupi nam karte za 7. I moj sestri su upali lampice i kaže, ovoj babi ispred, gospodjo, pako, vi hoćete da idete sad u 15 do 7, kaže ona, hoću čero da idem. Kaže, evo vam karta, kupite vi meni kartu za 7 i to je to. Kaže, baba, neću. Kaže, sestra Ksandra, kaže, ne, niste me razumeli sigurno. Jel vi hoćete da idete u 15 do 7? Kaže, hoću. Ok, ja imam kartu za 15 do 7, ja vam dam kartu za 15 do 7, vi meni kupite za 7, jer ja već imam, a drugarica mi kasnije. Kaže, neću. I naravno moja sestra, pošto je šizik isto koji ja još luđa, baksu, zalo, matori, baksu, zel moguće, bre, oće kreten da ide, naravno ispirila me mozak do Beograda, ono, cijelik sat vremena, oće da ide za Beograd, kreten, matori, i hoće, neće da kupim kartu, samo da meni ne bi ništa učinila, razumeš? I to je, brate, stvarno je evidentno, znači nije sad da sam ja u nekom svom crnilu, u nekom svom mraku i da to primećujem. Znaš, seti se nekog vremena, pre, brate, ne mora pre 70 godina, 60, 50, 40, pre 15, 20 godina, brate. Znaš, bilo je više te neke ljudske interakcije i toplote među ljudima, drastično više nego
nego danas. Dobro, pogledaj tamo, znači dođeš u BG ili Novi Sad, verovatno isti đavo. Dođeš i samo pogledaš ljudima paci u gradskom prevozu. Znači, ja se svoje uplašim kad se vidim u retrovizoru. To je naš histerija vrvi na sve strane, tenzija je mnogo velika. Naš ono izbombardovani smo sa svih strana, otrovani smo sa svih strana. Hrana, voda, vazduh, buraziru moj. Ti, naš, tebi je data onako iskonski i izvornim tim nekim načinom života i življenja. Dato ti je, brate, da obradiš mnogo malo informacija u odnosu na ovo danas. Znači, nemam pojma, brate, popričaš sa komšijom tu u selu preko plota, naguzi ženu sa oproštenjem jer nemaš nikog drugog u svom okruženju s kim bi takve stvari radio. Ne znam, eventualno pratiš u sebe kome je grad ubio, kome nije, da će biti suše, da će biti poplava. Lokalni i to je to. Klub, lokalni fudbalski klub, da. Beton Liga. Sad, buraziru moj, ti kad se probudiš i uzmeš telefon, a ja bravo, se rešio. Pozdrav, ovaj. Tebi, buraziru, u roku od 5 minuta je mozak već spržen. I ovo pričam iz iskustva, brate. Znači, nisam ja neki, znači, ne želim sebe da predstavim kao nekog tipa koji be. Ja sam to morao da uradim. Čovječe, ja sam na brodu kad sam koristio Android, ono, taj average mi bio 7 sati dnevno, brate. Znači, ono, čekaj bre malo bre, prođe nam život brate, znaš ono, baš, ovaj, što bi rekao, krešo transhumanizam, uzima maka brate. E, upala, reći ovo, pošto smo došli do te empatije na brodu, odakle je bila uglavnom posada na brodovima na kojim si bio, da li istina da su Filipinci najveći broj, kao što da. Kažu da ih pola je sa Filipinima na brodu, a pola na Filipinima? Da, sigurno, da, pazi, na našem brodu je ubedljivo, drastično više od pola zaposlenih su bili Filipinci. I to, ovaj, taj moderni fašizam, kako ja volim da ga zovem, brate, znači oni, imali smo neku, pazi čovjek, znači čovjek je biće koje će da izopači sve čega se uhvati, bukvalno, i tamo, znači, tamo neko smislio, znači, neka sistemski dobro rešenje, clock in, clock out sistem, da ti, brate, sebe clockinuješ kad radiš i da se clock outuješ kad ne radiš. Da tamo neki batica... Na, ovaj, na smeni, da. Da zna koja je na smeni i da moderna verzija SS-ovca. Da zna koja je na smeni i da se ipak vodi računa o tome koliko će taj narod tamo da radi. Da ne rade više sati dnevno nego što zakon dozvoljava. Međutim, neko se setio sjajne ideje pa im je rekao, radit ćete toliko i toliko sati, ali ćete nakon 8 morati da se odjavite. Ali nakon toga ne idete da blejte u krug bar da cirkate pivo ili da spavate, nego se vraćate da radite, bato. I ti kad pogledaš, sistem je beo, sve kako treba. A ti mučenici rade tamo, bukvalno, buraziru moj 16 sati dnevno. 12 do 16, brate. Razumeš? Satiranje. I da, pritom, nemaju oni plate ono švapske, nego, brate, Filipinac ima $500 platu, a švaba ti ima 2.500. Znaš, mi ih zabavljamo, Indici ih služe, ovi Filipinci im peru govna dole, razumeš? I to ti je to, u kancelarijima naravno sede švabe, mahom pederi, brate. Bukvalno, znači, atmosfera je takva, buraziru moj, da te na ivici sramota da kažeš da nisi derpe, brate. Znači, toliko ih ima... Znači, na Pinku skoro. Da, bukvalno. Pazi, znači... Pazi, izvini, na Pinku sam imao informaciju od insajdera osobe koji radio tamo, da su dvojica njih koji su radili na Pinku glumili da su geji samo da ne ostanu bez posla. Eto, fino, zanimljivo. Znači, otprilike je ta situacija. Ništa, brate, možda ja počnem da... Ovaj, da, pazi, prvi put sam imao susret sa tim, imali smo jednog tipa, neću da ga imenujem, možda mu ne bude prijetno, naš je čovjek, Srbin, zvali smo ga Prefiks Pabulja, ovaj lik je, brate, kolega tu, brate, naš tip, razumeš, ono, s nama, prihvatili ga, naravno, družimo se, sve ko, okej, njegov, brate, dečko, tadaš nije bio švaba, brate, ja sam tad prvi put u životu video, znači, tip, brate, njegov švaba, taj momak je, ovaj, kako se je, pevač bio. I, brate, lik priča pred punom... pred punom salom, brate, u tom nightplayu, nekom delu broda su radili, priča o ljubavi svog života, tom i tom koji sedi sada tu i tu. Ljudi to, brate, ono, najnormalnije prihvataju. I na šta mi je bilo najjače od svega? Sedimo za stolom, bio rođen na ovom švabi. I, brate, sedimo za stolom i njih dvojica u 12 sati kreću, brate, da se žvalave. Pazi, znači, na očigled svih nas koji smo tu... To mi je bilo ono, brate, jel, moguće, buraziru. Niko sa strane, brate, ne primećuje to. Najnormalnije, buraziru moj, sve okej. Što u suštini, ako govorim o ljudskim pravima, nije ništa sporno. Samo mi je naš taj moment gde se histerično govori o tim pravima i histerično nameću te neke vrednosti, to je nešto sa čim imam problem, brate. Ali je, bilo je komičnih situacija, mi smo tog tipa prihvatili, družili se tu, blejali s njim. Dve komične situacije su bile, brate, kaže...
Ovaj, da sve jedno pričamo ovdje, šta god hoću, šta god hoću, e, to ja. Dok nas YouTube ne zabrani, Vlad, Lukas ovaj, brate, kum, Cveleto, isto Švaba poljskog porekla, je bio tu u razred s nama na, na, na brodu i kaže, ovaj, kaže, brate, svako veče, on je delio kabinu sa, sa tom dvojicom, kaže, brate, svako veče, ono, pršti se u 16, brate, kaže, nisam komofob, brate, ali ono, znaš, kad čujem, brate, ne mogu da ne stvaram slike, razumeš, daniku. Ja, brate, vidim ovog našeg Srbendu, razumeš, sutradan je rekao, jeli, bajo, rekao, nemoj čovjek da spava od vas, bre, rekao, ti ovaj opet luftirao crevo, razumeš, znaš što kaže on, pa kao si ti normalan, kao ti misliš kao da on mene guzi, kao pa ja njega, kao, brate, ja sam alfa, buraziru, e, ali pa, i bila još jedna scena s tim likom, brate, mi završili ugovor, zapalili, brate, u imali smo, kako se zove, presedanje u Madridu, imali smo night, overnight, kako se to zove. Noćin. Da, i spavali u nekom hotelu i sad naravno burazir dale bulja bio s nama tu, razumeš? Sad cirkamo tu u sobi, sve normalno, nas 10 tu sa njim. Nas 8 iz benda i ne znam, tu još par Srba je bilo. Čak i jedan Hrvat. Sedimo, cirkamo, zezamo se, sve super. I u jednom trenutku taj lik kaže kao, ajde kao da slikamo ovo, ono uspomeno. Ja reku, može, brate, naravno. Lik seo pored mene kao neki selfie tu na 7-8, ajde ovaj će slika, sliko i ovaj uzu telefon i to je to, brate. Posle 10 minuta, tad sam još iPhone koristio, kreće, brate, kreću notifikacije da mi kreće po telefonu. Prijatelje. Debra reku, šta je ovo, brate, ulazim, on izbacio fotku i hashtagove dole, ono, pederi u Madridu, kao gay, hot, guy, olo, pre, ti znaš da... Je bilo ponuda, ne? Reku, ma nego, šta je, burazirio, izgorao mi Instagram, brate, stiglo mi 500 followera, brate, za ne znam koliko kratko vremena. Reku, burazirio, znaš ti gde ja živim, bre, brate, treba da odem u Mladenovac da me raščereče tamo. Znači, te doživlje u životu ne možeš ničim da platiš. Ne možem, brate. E, reci mi ovo, kad smo bili zajedno na tom čuvenom događaju kod... Kako se lokal zove Mladenovac, stanje, zaboravio sam. Mary Poppins. Mary Poppins, bravo. I pozdrav za... Bobu Delić. Za Bobu Gazda. Delića, prijatelj mi na Facebooku, puno pozdrava. Često putuje, vidim da ova ide tamo i Plitvice. Da, mrda, da. Da. Interesantno je da si tamo imao svoj kratak nastup, leteće izmjene imamo ovdje. Imamo, hvala Bogu. Štafetnu, ja sam još na normi. Ima svoj nastup, svi smo imali poneki jeli, blok, Damir je bio zvezda večera, ali tvoj nastup je ostao pogotovo, pa niko nije prorok u svom kraju. Ali ti si u Mladenovcu imao takve ovacije i nastupe i očigledno da imaš afinitet za takav jedan vrsto i evo i to zove šale koje si ispričao, jednostavno mogao bi da se baviš tim. Da li ti ikad palo napraviti da to profesionalizuje? Pa pazi, iskreno da ti kažem, ta profesija, da ga tako nazovem, stand-up komičara mi malo smeta. Znaš, dosta je tih nekih... Nazovite to malo drugačije ti to. Pa, da, jedino tako. Peđa Bajić je bio neko večer, slušao smo ga, onaj bio je tu i onda je, kaže, kada je objašnjavao svoje mami šta radi, kaže, ja sam s njom prošao to jedno 20 puta i objašnjavao, ja sam mama to i to i ona je gledala i bila, ali kaže, kad dođe u prijateljicu, ona ne zna što da kaže. I kaže, dođe u prijateljicu, kaže, sine, šta ono ti radiš? Pa kaže, ja pričam, predavač, tako da i ti. Predavač, bravo. Predavač, mogu biti budem, da. Šta se da kažem? Da. Zašto je to ljudima naročito zanimljivo u Mladenovcu? Zato što sam ja, to Luka stalno kaže, ja sam stvarno tip koji sve te stvari kroz koje smo mi prošli u životu i sve te neke nenormalne događaje kojih je u Mladenovcu na pretek, ja sam u stanju da ih zapamtim, brate. Znači, ja kad krenem da pričam o tome, znači, bukvalno asocijacija za asocijacijom, znači, ono priča za pričom samo piči i znači, to je naročito tom podneblju zanimljivo i smešno, što to ljudi koji, znaš, te priče koje sam ja njima pričao su o ljudima koje oni znaju, znaš, i onda naročito, znaš, ima tu neku težinu, kako se zove, ali jeste to što matorci kažu kod nas u Mladenovcu, bukvalno kad je, to je stara izreka, možda važi još negde, ali to ja znam za Mladenovac, kaže kad je Bog raspoređivo ludake po Srbiji, džak mu puku iznad Mladenovca, ali bukvalno, ljudi, vi treba nam 7 dana ovde, bez prestanka, da pričamo da bi bio u stanju da ti makar malo, naš,
prinesem šta je to i koji je to stepen i koja je to vrsta ludila u modernosti. Pazi, znači, Mario, ovaj drugar jedan mi je pričao, on je u Nemačkoj nešto živeo i radio, rekao mi, kaže, posle nekog vremena, posle nedelju dana sam prestao da pričam ljudima događaje, jer, kaže, prestali su da se smeju, bili su ubeđeni da sam, jer me ne poznaju, da sam neki baron lažov koji izmišljam. Znači, to je na dnevnom nivou, ti kod Lukinog Ćaleta pokojnog. Kod Luke kad dođeš u kafanu, kod Ciđima. Ujutru, burazeru moj, znači, sedneš da popiješ kafu, ti ne možeš da zamisliš šta sve može da te snađe tu. Keve mi moje, kakav onaj zale crina, vi ne shvatate kakve su to gradske njuške, gradske lobanje. Evo samo jedan slikovit primjer, znači, Lukina majka, ovo je živa istina, brate, znači, Lukina majka zove Acu Mangeta, našeg drugara koji je radio tamo ko konobar na telefon, i kaže, jel tu, pita ga, jel tu Sven, Ker, Lukin pas, uličar koji je... Uličar, brate, klasičan uličar, ono, vidiš ga kući, sretneš ga u gradu, ali bukvalno sretnemo se u gradu, prepoznamo se, on ide za mnom, ono, izgledi malo negde, svratimo, rastanemo se onode kući, bukvalno. Znači, pazi scenu, Andra, ovaj komšija moj, ulazi u kafanu, zatiče Acu Mangeta kako drži telefon, brate. Sven Ker stoji pored njega i kaže, slušaj razgovor, kaže, Eva, Lukina Keva, kaže, jeli, kaže, Aco, jel tu Sven? Kaže, on jeste. Kaže, kaži mu da dođe kući. I kaže, Mangi, ja ga gledam kao, evo kako bre da mu kaže da dođe kući. Kaže, Eva, u stvari ne, kaže, daj mi ga na telefon. Lik, punem ti se u sestrojem. Pruža telefon Keru, buraziru. Eva kaže, upalio na speakerfon. Eva kaže, Sven, svojim glasom, brzo kući, Ker se okreće, tutan, buraziru na ulicu i pravo kući. Andra, ovaj brate, lik, ušao s granut, kaže, brate, Fata Morgana, buraziru, znači šta je bre ovo, brate, moguće Ker na telefon, brate, ono, e to ti je, razumeš. To se tiče vještačke inteligencije. Ja moram ti ispričam, isto, sad si me potekao, zato što ta nova naučna dostignuća, Elon Musk pokušava, jeli, da bude predvodnik i pokušava da napravi ovaj prvi autonomni automobil koji će ići bez ovaj, ljudske, ali jednom prilikom, ja i prijatelj, idemo kroz bosanske vrlete, otprilike kako je Nele to da pisao, i vidimo neke krivine tamo ovaj prema Hercegovini i u suprotnom pravcu od našeg, to je uzak put, on autom ideš, ide, Baja je, mislim, popio ili šta je, klonuje, glava mu je pala, on je na ovome konjskim kolima, a konj ide autonomno vozilo kući. Prvo autonomno vozilo nije, mislim, je on mazno što je kuna svetlo odavno. To je to, to je to. Da, eto, da se zna, ali inače ona je još jedna, ovaj, to će naš ovaj Nenad znat, realizator, on zna gdje su krekovi. Dole, ovaj, u Hercegovini postoji selo, zove se Krekovi. Tako da, krekovi. Ko je prvi krekovo, ne treba da je li programe. Mi smo kamen krekovali, dakle, još vekovima. Pa ti vidi, ovaj, brate. Pa ti vidi, pa ti vidi brate moj. Da se bavi ti. E, recimo, interesantna stvar je bilo tvoje gostovanje, koje je jedno od najpopularnijih gostovanja, vjerojatno, koje si imao kod Milomira Marića. Kod brata moj. Sjećam da smo se čuli taj dan i ti si uradio jednu stvar koja je bila ovaj, iz predostrožnosti, si stavio svoj telefon da snima da te nisi eku. Da, da, da. Recimo, kako ti je ostalo to gostovanje, ovaj, kakav ti je kontakt njima i na Happiest, je li sve bilo korektno i... Bilo je sve sjajno, nikad više me nisu pozvali. Ali interesantno je da te spominjao Marić ovaj, dosta puta, recimo i u razgovorima... Marić mene gotivi, brate, nenormalno mnogo, ne znam iz kog razloga. Znači, ni nakon toga nije presunio, meni tad rekao, sve mi, najinčun, šta mi napravim, tre tebe ljudi vole kad si onako nasmijan i raspoložen, a ne kad si tako nervozan. Znači, ja sam njemu napravio zvrčku, njega je nekom, znaš, ono, bilo je, znaš, malo problematično, zato što sam ja isprozivo i braće i tetke i sve živo sam, ono, naređio, a ovaj, kako se zove, međutim, to nije pokvarilo Marića utisak o meni, on i dalje nastavio da laprda o meni, sve najbolje. On te spominje ono, vrlo često. Da, danas se desi, a zadnji put se pali. Ja sam imao taj klip isto dobio, da sam Vučić mi govorio, znam čoveka, je li, ovaj, da, je radio kampanju. Da. Vučić je rekao, ako je radio. Da, šapo majstore, bravo, legenda. E, sad smo došli do ključnog momenta. Da. Ti si sam odmah objavio da si imao poziv, da si dobio poziv predsjednika, da si išao. Reci nam koja je cifra bila u pitanju, šta je bilo? Mala, buraziru, mala, čim vozim ovu ksaru buljavu. Pa to ja nikako ne mogu da vjerujem, i Belog sam to pitao. Pa kako, prijatelj, uzeo ti 250.000, iz kampanje dobio si 10 miliona i polovno auto staro 20 godina? Ima samo dve moguće opcije. Ili smo genijalci koji to savršeno, znači toliki smo genijalci da... Znaš, ja ti od tebe saknuli pare, nije mi više ne znam. U Kurasavu sam ostavio pijana koktelima bili i ne mogu. Znaš, onaj Bosancu, vidi kad su uhvatili ovaj, Rusa, Amerikanca i Bosanca, kad su ih uhvatili u Africi, traže ih da priznaju tajnu jer su bili na nekom tajnom sastanku.
I onda uzmu, ne znam, Amerikanca, muče ga 5 dana. Znaš, i ovaj, on prizna Rusa 15 dana, on prizna Bosanca mjesec dana i 2 mjeseca. I na kraju umorili se svim učiteljka i da pusti ga 5 dana da se odmori pa ćemo opet i pusti on ujutru dorčaka, on udara glavom, uzir i će sjeti. Sjeti se, to je to. Znači, to je, to je ta priča. Vjerovatno zaboravili gdje ste stavili, daj, da vas vi sami ne znate gdje. Svaki gledaju sebe, da. U svom tom ludilu. To je to. Da. Reci mi šta se desilo tom sastanku, jer ti si to prvi objavio da ne bude ni teorija zavjere oko toga i da svega. Ja sam objavio sam, pa ništa kako to je bilo. Kako je došlo do toga? Pa pazi, nakon što sam ja, ovaj, kako se zove... Izvini, za predigru, ti si par puta već objavio da je tebi nemoguće živjeti u Mladenovcu, članovima tvoje porodice, gdje god vrata su zatvorena, dakle ti si to javio... Ja znamo što su vrata zatvorene, nego su meni sa Čekušuba to spremali. Da bi došlo do tih informacija. Ma da, i to je došli tipovi kod Vlada na Mokćaleta u kancelariju, rekli mu... Naš neki momak koji je tu bio je bio iz kruga familije, nije mogu da spava, Čale ga provalio, došli kući kod mene u kancelariji, ovaj mali ispričao što je bilo, naravno identitet tog malog je ostao tajna, da mali ne bi imao problema. I došlo je do toga da je ne znam koliko love i sredstava predodređeno za te koji bi me sačekali negde, ali oni ne znaju da sam ja ime mabu razvio da bi barem trojicu isključio, ali nema veze. Ovaj, kako se zove, znači bilo je svega i svačega tu, brate, ali sam ja nakon svega siguran da je to, znaš, više vezano za tu neku, za te neke strukture lokalne, jer smo mi, mimo naše volje, ipak u nekom širem smislu satrli opoziciju Burazirom na tim predsjedničkim izborima i obesmislili nju više nego SNS, jer je Vučić ipak tad pobedio u prvom krugu, znači to je bilo apsolutno mimo naše volje, ali se desilo. Znači, mi Vučiću zaista ni u jednom trenutku ništa vitalno nismo ugrozili, znaš. Da smo ostali na okupu, da su bili parlamentarni izbori, republički... Pa suština i te ideje je bila da se okupite. Da, jeste, da. I ovaj, tu bi bilo drmusanja koje kakvog, ali ovo je više ti neki problemi i te neke devijantnosti njihove su dolazili iz kruga tih nekih lokalnih struktura. Nakon te ovaj, saznanja o tom potencijalnom prebijanju, nakon što godinama na sestu udaren embargo, kako se zove, zbog mojih nestašluka i još gomila nekih problema koje smo imali i mi i članovi našeg pokreta, devojka koja je bilo zabranjeno da bude, ne znam, da radi u muzeju, a jedina je u gradu kvalifikovana za tako nešto, Jovana Ilić koja je bila s nama u pokretu, ovaj, nakon toga svega se desilo to da mene Marić pominje koliko puta da sam ja tamo napravio pizdariju, pa me onda pominju zajedno njih dvojica dva put, ja sam se čuo te snimke da me pominju da je Vučić kaže šapo majstore, bravo, legendo i to. I nakon toga je usledio poziv, to je bilo neposredno pred odlazak na kruzer. Ja sam se ja zgranuo, brate, ono, naš koji bre momenat, druže, alo, jel moguće? Jel to direktno rekao? Mal moguće? Pa jeste, brate. Batara me pozvao, bre. Batara lično me pozvao. Pa lično, da. I ovaj, Bog zna kako tu sve ono, naš, kako se zove, njegovu maniru neću da laprdam previše, ali mogu ti kažem samo da... A samo što smijete. Da, ovaj, da, mogu da ti kažem samo da mi je nakon tog razgovora, na moju žalost, postalo jasno da taj lik mnogo više zna nego što sam ja mislio, da mnogo više to što radi i to što govori svesno radi nego što sam ja mislio ranije i... Nakon svega toga i tog razgovora mi je ono utisak da njega ovdje ne može niko da skine s vlasti Buraziru dok on sam to ne reši ili neke strane sile sa zapada ne reše ga pusten iz vodu. Toliko stvari svestan naš ono, te konferencije za štampu koje su iritantne nama, on zna zašto su baš nama iritantne i zna komu ostaje na pored TV ekrana, nakon što nas otera, zna zašto govori to što govori, naš ozbiljan tim ima pored tebe, brutalan politički, brutalan politički marketing, da, i ono što sam isto primetio, što ne znam sad, da li je, sad jebi ga, to može biti i paranoja, brate, da li je on, naš, to radio u tom razgovoru sa mnom, da bi ja danas kod nekog Vanje Leza to izgovorio. Nekoliko puta mu je zazvonio telefon u toku razgovora i svaki put kad je završavao razgovor je tom nekom izgovarao da je to što taj neko treba da uradi veoma važno za Srbiju. Znaš, stekao sam taj utisak, eto, znači sad pričam s tom kao da sedimo da pijemo pivo, sami, pijemo pivo, ali da su kamere isključene. Znači, kao, stekao sam utisak ili on hteo da ja stekam takav utisak, da
je njemu stalo da se on loži na to šta će iza njega da ostane, koliko će puta da bude napravljeno, koliko, znaš, to možda vidiš u njegovim konferencijama za štampu, da zna svako selo, da zna gde će put da prođe, šta će, kako će, znaš, taj njegov control freak moment i ta njegova potreba da se ipak nešto ovde uradi infrastrukturno što se da primetiti, ali što nikako ne može da isključi sav ovaj besmisao s druge strane koji se desio za vreme njegove vladavine i što će na njegovu žalost, a na radost nas kojima to sve smeta, ostati zabeleženo u materijalnoj formi zahvaljujući internetu. Znaš? Pa vidim, Jelim je im rekao jednoj od emisije koje smo radili, da nije bilo cenzure u bivšoj Jugoslaviji, da oni ne bi napravili te najbolje pesme i da ne bi to odbukao tako. Tako da mislim da i ovo jedna vrsta izazova gdje ljudi moraju da se dovijaju, organizuju na razne načine, jer inače bi se prepustili kao i opozicija nekoj nizvodu i pustili bi da se ide da neko pati. I ta infrastruktura da izglasa taj neki cenzus i da oni eto provedu te 4 godine. Zato mora ono što ste vi uradili upravo tako inovativno da nastupili neka nova ekipa, ali na onim osnovama i na onom što ste vi uradili, jer to treba da bude temelj i to treba da bude naš Bernays. Znači, ko što on čita Bernaysa i propagandu od 20 i kako se to ozbiljno radi, da mi imamo tu... Bojim se da je malo i Goebbelsa čitao. Pa vidi, Bernays se naslonio na Goebbelsa, tako da reče Bernays temelj i osnova toga. Jer on je bio Freudov, recimo, rođak, ima to emisije sa Krešom, sam o tome dosta govorio. Pazi, samo da budem potpuno fair iskren, znači ja nisam glasač SNS-a, niti ću ikad biti. Ja ne živim za taj dan više, jer mi nije politika nešto što mi, znaš, zaokupira pažnju, svu pažnju koju imam. Znači, tamo mi sad negde na periferiji. Ne mogu da kažem da živim za dan, da kad se ovo carstvo njihovo bude srušilo, bit ću veoma zadovoljan i srećan. Brinem se da posle njih ne dođe neko ko je već bio i koga niko od nas ne želi da vidi ponovo. Ali, što se nas tiče i tog kontakta našeg sa svima njima, znači, moram da budem iskren, to je sticaj okolnosti, ali taj Vučić i ta ekipa i klika oko njega je mnogo više bila fair i transparentnija prema nama nego što su to bili ljudi iz opozicije. Zaista, ja sam bio u prilici da se uverim koliko svi ti ljudi nemaju... ne želim da budem neko ko prije opoziciju. Ne zanima me niko od tih ljudi, apsolutno mi se jebe za sve njih. Ali, znači, stekao sam utisak ja i ljudi oko mene u tom periodu da ne postoji u tim krugovima opšti interes, narodni interes, nacionalni interes, postoji samo kako svoju poziciju da izgradim što najbolje i kako ja najbolje da profitiram. Svi, znači, to je to. Nema tu bre naroda, ne postoji tu levica, desnica, ideologija, to je sve sviranje kursu s oproštenjem, znači. I to je to, znači, poenta i jedina važnost je da se ja zadržim na svojoj poziciji što najbolje, da se pozicioniram što bolje, da u tim strukturama imam svoje ljude i da muzem ovaj narod što bolje mogu i što duže mogu. Na budžetu što više. Tako je, to je moj utisak neki. Ali misliš da je postoji ljudi koji su tako žrtvovali tu karijeru, primjer radi, evo, bivši predsjednik Tadić, on je na osnovu svoje te funkcije uništio upravo i stranku i pokušao da napravi, sad je statistička greška. Da li misliš da je to put za propast, da to je kratkoročno daje rezultat, iako kao što spominjemo imamo Čanke i Šešelj koji nekako parazitiraju. Pa pazi, za Tadića možemo da pričamo šta hoćemo, brate, ali Tadić se lagano vozi tramvajem danas i iz pouzdanih izvora, sa Škorom sam pričao, brate, to je čovjek koji se nije obogatio od politike, znaš, i to je čovjek koji je svoj ruku čistih i Koštunica i Voja, da, koji je čistih ruku izašao iz svega toga, ali ne možemo da ne kažemo da na plećima njegove odgovornosti plivaju tipovi poput Dinkića, Čanka, Čanak je bio i pre njih, Đelić i raznorazni labusi u stale ekipi. Čanak je bina ova opozicija koja je dobro kontrolisana. Da, da, da. Što je Dritan Abazović rekao, za 500 evra Čanak govori šta god hoće. Da, da. To je cijena, dakle, recimo, molim te, Zvinji, juče je Dritan imao, ne znam da li si uspio da ispratiš o crnogorskom svemirskom programu, što misliš o tome da od Crna Gora treba da... Čekaj, brate, ili to si sporta neka ili... Vidi, sad se pojavljaju raznorazni trolovi, ja sam uspio da zapratim, nisam ispratio priču do kraja. Da li bi Crna Gora trebala da se uključi u svemir
istorijski projekat. Naravno da bi, brate. To bi bio show, brate. Isto kao što su NATO ušli, pa su poslali dva vojnika, pa onda se i oni ovim... Eto, brate, i dvojicu u svemir da počaju, brate, malo li, što da ne. To bi trebalo tako da bude. Reci mi, kakav je tvoj lično pozicija nakon tog razgovora? Da li se nešto primećuješ da se promijenilo, možda u odnosima prema tebi i poroci? Da li... Pazi, evo šta mogu da ti kažem. Nakon toga je skinut embargo u smislu tom da je sestra... da je ta zabrana sklonjena, a sad i tu postoji jedna caka, razumeš, da li ovi SNS-ovci na lokalu strahuju da ću ja postati savjetnik predsjednika države, pa su u fazonu, daj da se spremimo da zaoluju ako ovaj reši da krene da se sveti ako dođe do nekih tih visokih pozicija, ili je stvarno neko do zgore poslao impuls i rekao, alo, kreteni, dosta je bilo, znači, momci nisu aktivni već 5 godina, ono, skinite im se sa skičme, da ne kažem kurca, ono, i njima i porodicama njihovim, ja to ne znam, brate, znaš, ali došlo je do toga da do tog nekog primirja i to nekog zatišje, da. I... Reci mi, što je ono najvažnije, što mi je opet na početku sam spomenuo, najdražnije da ste ti i Luka ostali u dobrim odnosima. Kako su sad odnosi nekako da život je odveo na različite strane? Kako su odnosi, viđate li se? Ma nikad što... bolji, ali bukvalno nikad bolji. Laganini, on tera svoje, ja teram svoje. Jeste često u kontaktu, čujete se? Jasno, ma da bre, redovno, da, da. Regulare, sve bre. Mislim, on je sad u Beogradu, živi u Beogradu, ja sam... U Mladenovcu od proleća, nadam se, konačno i malo požele su definitivno, tako da smo na različitim stranama, ali sve kako treba, viđemo, čujemo, družimo, najnormalni. Ne u tom intenzitetu kao ranije, ali nini normalno, ni prirodno. Provejava li ikad priča, sjetite li se starih dana? Naravno, pa evo, baš pre neki dan sam mu rekao, brate, 7 godina od lokalnih izbora, ono, to je potpuno neverovatno meni. Ja samo po Facebooku onim sećanjima, samo potom je vidim da. Kada je to prolazilo. I dolazimo sad do jedne ključne tačke razgovora, druge kulminacije sa tvojim novim zanimanjem i onim čim se odlučio da se baviš. Na veliko iznenađenje ti si shvatio da je u politici osim dobre priče, dobre ideje, satire, potrebna snaga i potrebna sprema i krenuo si u MMA. Tako je. Kako je do toga došlo? Pa pazi, ja treniram te onako stidljivo treniram te borilačke veštine već, sad mogu da kažem, dugi niz godina. Ova, još od 2009. godine sam krenuo s kickboksom sa kolegom sa fakulteta, drugarom mojim Manićem iz Zrenjanina, kolikom pozdravlja ako gleda. Kako se zove, trenirali smo zajedno, nešto, neki kraći vremenski period, onda nešto pomalo narednih godina od svih segmenata, pomalo i zadnjih par godine to malo ozbiljnije krenulo. Mi u Mladenovcu imamo ozbiljnu tradiciju rvanja, rvački klub kako se zove Geđa iz Mladenovca je visoko kotiran u svetu rvanja, ne samo u Srbiji već i šire. Imamo te turnire internacionalne redovno, čak su nam dolazili i svetske face poput Aleksandra Karedina kod nas u Mladenovac i u naš sportski centar. Tradicija je velika, počeo sam tu sa braćom Pitulić da treniram povremeno rvanje, ne znam, kickboks, umeđu vremenu se napravila fuzija svega toga, pa smo počeli MMA da te sve segmente borbe pakujemo jedno i preorijentišemo se svi na taj MMA, najpopularniji sport, zapravo sport sa najvećom ekspanzijom trenutno u svetu sportova i nekako s obzirom na količinu ludila u mojoj glavi, moglo se očekivati i tako nešto. Erupcija. Bila je, da, erupcija, da, bila je baš, bio neki event humanitarni pomoć za jednu malu devojčicu iz Mladenovca koja boluje od opake bolesti. Neki ljudi su skontali da bi moje prisustvo i učešće na tom turniru moglo da privuče neke ljude, jer bi ljudima verovatno to bilo zanimljivo, tako je bilo. Uspeli smo gotovo da napunimo salu Mladenovačku, da, i to se... I mimo godilo. Svih ovih kvota na kladionicama gdje si bio veliki outsider, ti si zabeležio prvu pobjedu. Zabeležio sam prvu pobjedu, imam skor 100%, brate, 0 poraza, druže, sad ću da znači, se... Znači, to je Roki Marčano. Roki Marčano, Buradiru, da. Otiću u penziju bez jednog poraza. Tako pa dobro, nije mlad još za penziju, sad treba... Idu prvi izazov, ide prvi sad novac ozbiljani. Da, ne, ozbiljno, sad imam... Treba vata sa Vasom Bakočevićem ako radiš... To bi bilo idealno, brate, to bi prštalo u razu. Sad imam ponudu ozbiljniju
malo zbiljniju ponudu od ovoga Bože, koga ovom prilikom pozdravljam također, iz Triangla, ne znam da li znaš ko je momak, mislim da je baš iz Novog Sada. Dečko se bavi novinarskim poslom i baziranim na baš najmanjim aspektu. A to, znam da ima ovdje ekipa, ali nisam ih da. Ponuda je vezana za Slovačku, za event u Slovačkoj, neka nova organizacija je u povoju u pitanju, ozbiljna organizacija, Kinta je dobra, protivnik je ozbiljan, profi meč u pitanju, tako da u maju može opa, da se... Opa, znači profi meč u maju, ekskluzivno da najavimo. Ovo. Pa može da se desi, može da se, da bude neka vrsta ekskluzivne najave. Nije sad kao to potvrđeno, ali postoji ozbiljna mogućnost. Što znači da u mojim rukama neće se gledati pivo ukoliko se taj meč potvrdi. Nakon toga mora da te preporučimo Petra za podcast inkubator, on to vodi na nivou. Mislim, koliko si ispratio... Kako nema, čak sam i u kontaktu s njim bio nekoliko puta i razgovarao na neke razne teme. Ne, genijalni su. Ja sam isto preporučivao pa to da dođete ti i Luka tamo, morate da se organizujete vas dvojica i ovo je bilo već malo teže da organizujemo. Drago mi. Dakle, planiraš da se ozbiljno posvetiš tome da vidiš kako će to funkcionisati onda... Pa vidi, kako se zove, kocka je bačena, gotovo, nema nazad sad. Pa nema nazad. A i da budem iskren, desilo se ono čega se majka moja pre svega najviše plašila, mnogo mi se dopalo ta atmosfera čitava, dopala mi se ta atmosfera u ringu i taj koncept borbe i mogu ti reći da ja u svojoj glavi šizofrenoj to malo povezujem taj pakao kroz koje prolaziš u tom trenažnom procesu da bi došlo do neke spreme ozbiljnije, ti spaneš, to je stvarno jezivo, jezivo krvav posao, stvarno, znači nema zezanja, jer ti, znaš, tim ozbiljnim spremanjem sebe i svog tela zapravo štitiš sebe od ozbiljnih povreda i od poraza koji nisu ni malo naivni, znaš, nije to poraz u fudbalu, brate, ili u košarci, nego, znaš, preko puta sebe imaš nekog ko hoće da ti demolira glavu, razumeš, i, znaš, ta spremnost fizička je osnovni preduslov da preživiš to kako treba. Često povezujem taj pakao kroz koji u tom trenažnom procesu prolazimo sad, pogotovo u zadnje vreme, sa paklom kroz koji su prolazili naši preci 915. godine na zimu kad su krenuli da se povlače dole i naš, ušao sam malo u taj loop, sad mi je Stevan Jakolić došao na red i Srpska trilogija, to sam čitao i negde ta atmosfera u koju sam sebe uvukao me zapravo drži na tom nekom kursu da je život borba i da svako naš, od nas bije svoje bitke i da naš, moraš da budeš čvrst i jak da bi izgurao, naročito u ovo vreme ludo i naročito kroz ono što nam tek dolazi, znaš, bez borbe i bez spremnosti na borbu nema života, ja sam siguran u to. Znaš. Reci mi, interesantna stvar je i razgovarajući ranije, to sam vidio i tvoje interesovanje, bio si nam i gost i kad je Krešimir Miša gostovao. Ti si svakako, čak i čitajući onaj citat kod Marića baš u toj emisiji, posvetio se duhovnosti i odranije razmišljaš o tome, percipiraš. Reci mi kakva su tvoja trenutna razmišljanja i kako to tvoje putovanje kroz duhovnost, jer svakako sa odrastanjem čovjek stiče nova znanja, nova iskustva i nekako pravi preseke svakom. Da, pa evo ovako, reći ću sad nešto što moji istomišljenici od pre 3 godine možda ne žele da čuju, ali negde sam zaokružio put i vratio sam se na početak, naš, kao i ono ljudi kad posanu najgore, ono, baš Pejaković ima sličnu priču s tim što je on baš bio ono na ivici Kolja. Ponora, da, Kolja, legenda. Pošto ima i Josip Pejaković za nepočetak. Da. Znaš, ja sam negde morao da idem na dugačak put na istok da bi na kraju geknuo glavom o pod i da bi na kraju shvatio da mi je odgovor negde bio ispred nosa sve vreme, znaš, i da suštini odgovor na sva ta pitanja verovatno nosimo mi u sebi, znaš, i nema potrebe, bato moj, da ideš niti u sinagogu, niti na istoku u hinduističke hramove. Naš, možda možeš da pogledaš u svom dvorištu. Ne kažem da je to jedina ultimativna istina koja postoji, ali hoću da kažem da sam, eto, barem moj put je tako nekako teko da sam došao do toga da je ovo prvi post koji sam ispostio ceo od početka do kraja i da ću uskrišiti, naravno, odradim mi se. Da. Istina, kako se zove. Tako da verujem i dopuštam da puteva ima raznih, a da nam je cilj zapravo svima jedan.
kažem ti, naš, kogod se usudi da krene na takva neka duhovna putovanja, trnovit je put, znaš, koji god stranu izabro, ali mislim da je u našu duhu vremena u kom živim sada i sa ovim stanjem svesti u kojem se nalazim sad, znaš, dobio sam ozbiljnu količinu odgovora u našoj javlji ovde, što se kaže. Dobro, znaš kako, to duhovno putovanje, evo, najinteresantnije meni, recimo, jedno od najinteresantnijih gostovanja je bilo sa Dragom Plečkom, ne znam koliko znaš ko je Drago Plečko. Drago Plečko ti je, recimo, čovjek koji je išao na ta duhovna putovanja, išao je tamo po Indiji, po tim krajevima, snimao je te duhovnjake po Indiji prije 40 godina. Zamisli to, brale. Ja sam, kad sam gostovao u Zagrebu na jednoj emisiji, onda sam pitao tu Drago Plečko, on je u Samobor, odmah pored Zagreba, ja sam onda otišao da snimim njega tamo. Snimio sam tu emisiju, inače on izgleda, prosto je nevjerovatno, likom izgleda malte ne isto kao što je izgledao prije 30 godina kad sam ga ja gledao. I razgovarajući s njim, koji je recimo išao da ispituje to pre 40 godina, pazi, on išao na Filipine da ispituje one čuvene operacije rukama, ako si gledao kako se to radilo na Filipinima, ne. To bilo, znači oni su tamo rukama, zabadali su ruke u tijelo i vadili su neke predmete. To je bilo prije možda 30-40 godina, je to bio boom i sa zapada su ljudi išli tamo, išao to da ispituje. Snimao je o tome dokumentarac, shvatio da je to sve prevara. Tu zaista ne postoji ništa da oni kriju te predmete, pa ih vade da krv izazivaju time što tkivo nije naišao zapravo ni na šta. I razgovarajući s njim, znajući s kog svijeta on dolazi, čak recimo on imao snimak onaj čuveni, ako možda i to zapratio, ovi moji gledalci će to sigurno se sjetiti, ima jedan šaman u Africi koji je levitira, ali zaista levitira, koji se diga od zemlje nekih metar dva, gdje su zapali vatru oko njega da ne bude nikakvih pomagala i zatim su snimali iz tri ugla i zaista čovjek se digao. Ko je to snimao? To je snimao Drago Plečko, kasnije taj prodao tipa ZDF-u ili nekome ili nekoj televiziji, ali oni su to zaista... Znam da je bilo gomila prevara na tu temu. Ne, gomila prevara ima, ali ovo je jedini autentični taj snimak. Mm-hmm. Evo, pogledat ćemo to, ljudi koji mene gledaju čak u nekim mojim starim emisijama, taj snimak postoji. To je jedini snimak zato što je vatra bila zapaljena u celom krugu, on je bio tu, ima izrazit grč, svi ostali koji se bave prevarama, ti vidiš njima blaženstvo na licu, ovdje zaista postoji grč. I zaista se čovjek podigao u gore. Tako da, i nakon svih tih stvari, ja sam s njim pričao o tome, o toj mistici, ali čovjek je bio pragmatičniji, realniji. Nakon svih tih duhovnih iskustava, došao i rekao, vidi, ako zaista nešto postoji, ljudi će to da prepoznaju. Ako se baviš zaista alternativnom medicinom, i ova zvanična će ti otvoriti vrate i nećeš imati problema ako zaista imaš rezultate. Stvar je samo ako ti pričaš i ako serviraš neku maglu, da ćeš onda naravno biti u sukobu stalno sa nekim. Tako je, tako, upravo to, znaš, ne želim da sebe, znaš, predstavim kao neko ko je išao na neka, znaš, nekim putem duhovnog traganja i ko je shvatio i popio svu istinu ovog sveta, daleko od toga, brate, samo sam, znaš, iz te neke perspektive se spustio na zemlju i shvatio da znaš, da nam možda nije dato da znamo više od onoga što jeste i ono, skromno, sve u svoje kljuse i svoje dvorište i laganim nekim stazama, pa dokle doguram, bukvalno dotle sam došao, znaš. A i vezano za ta razočarenja, mislim da, znaš, mi smo naročito na Balkanu, ovdje vidio sam gomilu nekih stvari, ne znam, od Vedrana Badljuna, pa sad Semira Osmanagića, ne na kontu toga šta oni rade, nego na kontu toga koliko su ljudi razočarani u krivljenje one slike koju su u njima stvorili. Nije problem u tim ljudima, brate, problem je u nama. Znaš, mi ljudi smo skloni da idolopoklonstvu i da ljude gledamo određene koji nam govore ono što zapravo mi negdje u malom mozgu i znamo kao idole i bogove na zemlji, onda kad se u njih razočaramo, nama se svet ruši, brate. Znaš, nije problem u njima, problem je u tebi, znaš. Spusti se na zemlju, smiri se, polako, batice moje, znaš. Sredi svoj život, svoju ishranu, svoju svakodnevnicu, odnos sa bližnjima. Znači, izađi malo iz sopstvenog blata, pa da sadnemo da razgovaramo. Znači, to je nešto što sam ja shvatio, znači, iz svog primjera i nakon svog posrnuća, brate. Samo polako.
E, to je genijalna priča, genijalan zaključak i da bi to ljudi trebalo odatle da pođu, da prvo sebe srede, a onda na temelju tog da prave, ono upravo što ste vidi na lokalu, da prave jednu zajednicu, drugu, i onda će se to vrlo lako manifestovati na svemu. Ljudi idu naopakim koracima, žele da promijene vlast, da oni ostanu isti. E, upravo to. To ne funkcionira. Upravo to, ja sad hoću da se nadovežem. Na vrhuncu naše slave, moje Lukine, gdje su nas ljudi percipirali kao spas iz ovog blata, iz ovog crnila. Ja sam recimo u tim trenucima životnim proživljavao najveći pakao i prolazio kroz najveća, ono najveća sranja sa samim sobom. Tako da naš, mislim da je, eto, ako je nešto poruka danas, posle svega što mi se desilo, naš, za mene je to ono, jedan kroz jedan važi, polako, znaš, spusti se na zemlju, sredi sebe koliko možeš, znaš, izađi iz sopstvenih nekih crnila i ludila, na način na koji ti misliš da možeš i da trebaš, sredi odnose sa svojim bližnjima i polako, tek nakon toga možemo da razgovaramo. Recimo, interesantna stvar, da li ti imao nakon političkog angažmana sa Lukom, da li si imao neki politički ponuda od nekih drugih stranaka? To te smo nikad nisam pitao, a bilo mi interesantno jer mnogo je ljudi bilo zainteresovanih, čak neki ljudi iz vašeg pokreta da su sarađivali sa nekim drugim političkim organizacijama. Da li je tebi konkretno neko nešto nudio, da li si imao neke kontakte? Pa pazi, bilo je nekih banalnih priča, brate, tipa, ne znam, neko ko nije visoko kotiran u lupetam sa stranci Slobode i Pravde, ako se uopšte tako zove, pa mi dođe tu s nekom pričom kako bi ja mogo, ti bi baki mogo da dođeš, mi bi tebi ovo, mi bi tebi ono, naš. Ali da je bilo nekih ozbiljnih, konkretnih, velikih ponuda, nije, niti bi ih naravno uopšte razmatrao. Tako da ne mogu da ti kažem da je bilo nešto što konkretno. Reci mi, mali Požarevac, to je tema koja je nezaobilazna. Da, gdje si se ti izdvojio, snimio si tamo čak i neke pilot emisije, ima tamo video ko te prati i ko zna, ima predivnih ovih, to si snimao po raznim dijelovima Srbije, pa čak i Europe, snimao si ove spotove u ambijentu, to je zaista fantastično i predlažem svima da pogledaju i zapratite, kao što treba da zapratite i ovaj kanal, zapratite i ovaj Stefana Gajića na, kako je nik na Instagramu? Klempavi, da. Ne zaboravim uvijek, a stalno smo u kutu. Zapratite, dakle, Klempavi nickname i vidjet ćete tamo fantastične i muzičke izvedbe i spotove i autorsku muziku na kraju krajeva, što svirate na kraju osim toga. Reci mi, šta je za tebe mali Požarevac, kako to tamo izgleda, koji su planovi za ubuduće, na kom si nivou? Da, mali Požarevac je zvezda vodilja mog života i nešto što zadnjih godina u nekom besmislu svega mi daje smisao i nadu za budućnost. Zaista ga tako doživljavam, znaš. Ja sam negde i u trenucima kad nije bio pravi moment da uopšte pričam o tome, želeo da verujem da ću ja tamo da budem i da ja tamo već jesam, i međutim, znaš, i to neko izmeštanje iz tih nekih socijalnih momenata, iz tih nekih krugova u kojim živimo, iz tih nekih gradskih sredina, nije lako, znaš, nije lak to iskorak da se ti tamo na tako neko mesto izmestiš. Međutim, to je nešto što ja prepoznajem kao svoju budućnost definitivno, znaš, to je nešto što me vratilo na staze svojih nekih korena i što me nateralo da se bavim uopšte pitanjem, znaš, svojih predaka i time šta su oni bili, kroz šta su sve prošli u životu. Gomilu stvari sam tamo saznao. Znaš, našao sam i neke grobove za koje nisam znao da postoje, porodično stablo, sočeve s majčine strane, dosta nekih stvari koje me samo vode na trak toga da je ona izreka da čovjek bez porekla, tikva bez korena, zapravo jedna velika istina, znaš. I uprkos tome što sam negde sebe i u nekim momentima lažno predstavljao kao seljaka i poljoprivrednika koji je tamo stacioniran, kako se zove... Znaš, i dalje vidim sebe u budućnosti kao malo Požarevljanina više nego Mladenovčanina, i to je nešto na čemu ću raditi definitivno. Proleće, ovo je negde neki point gde ja verujem da će doći do tog konačnog premeštaja, ali vidjet ćemo. Ostalo mi da uradim još dosta stvari. Ove panele sam solarne instalirao, ako to smijem da kažem, da me ne oporezuju. Samo nemoj da se uključuješ u sistem toga. Ma, ne pada mi napamet. Da ne uzimaju... Ne pada mi napamet. Da ne ulaze ugovore s državom. Ne pada mi napamet, da. Ne znam, sistem za skupljanje kišnice, bunar slobodnim padom, voda, bukvalno ono kuće, malte ne, nema na mapi sistema. Kako bunar, imate vode? Ima vode od jeseni do proleća,
gotovo u punom kapacitetu, posle toga se prebacujemo leti na kanister i ovaj, kako se zove, naš kombinovano je. Dobro, sad kombinovana je voda. Da se skupi, ovde prilično u proljeći ima dobro. Može, može, kičnica se skupi, ali imam i komšiju Bojana mog, kako se zove, kome se mene čujak, koga takođe ovom prilikom pozdravljam, Mićitovića, koji me snabdevao sa vodom dok nisam bio u policiji da to rešim sam. Samo bih još, kad se priča već o toj temi, skrenuo pažnju ljudima koji ovo gledaju da pogledaju, ako ih zanima ta tematika, YouTube kanal Zelenacija. To su Mara i Alek, moji prijatelji, koje takođe ovom prilikom pozdravim, ali ljubim. Koji su... Bašta, da ja sebe mogu. Da, eto, ajde, pušta. Kako da popravite Smederevac. Tako je. U posljednje video pravljenje krempite na Smederevac. I advokatsku kancelariju Aleksandar Zirović i Vladan Gajić u Maranotu. E, svakako to, ako imate probleme ja pravne prirode i želite da budu još veći. Ovo je da se vratim na temu. Dakle, njih dvoje su, da, jedne od mojih zvezda vodilja na tom putu, zato što su oni ljudi koji su zaista pravi i koji su se, naš, odlučili na takav korak i koji su napravili veliku stvar na svom imanju. Oni su, naš, napravili, gotovo sami su izgradili kuću od sena, koja je izgrađena na po tim nekim principima, kako se zove, koji su u skladu sa tim načinom života, i tako da kažem, permakulturnu zajednicu, isto sistem za skupljanje kišnice, solarne panele, žive u sred ničega, nema ih na mapi sistema apsolutno, i uspeli su u tome, tamo dižu svoje dete, ne znam koliko hektara zemlje, ne znam, sad im se još priključuju neki ljudi, ali oni su negde dokaz da je takav način života moguć, i oni su dokaz onima koji su i dalje negde na pola puta, koje je korona navela da razmišljaju o tome. Dakle, veliki primer da takav način života može da funkcioniše. I ne samo da može da funkcioniše, nego ja se bojim da to kažem, da ne budem pretenciozan, ali bojim se da će nama u ne tako dalekoj budućnosti možda to biti jedini spas u ovom ludilu. Da, svima onim koji žele da ostanu slobodni i da budu van totalno... Da, upravo to, da. Što se tiče oka Sokolovog i što se tiče kamera po svim... Malo ljudi je kod nas upoznato jer je to mediji su drugačije interpretirali, ali u Hong Kongu svi nemiri koji su se dešavali 2 godine su bili u stvari protiv nametanja totalne kontrole od centralne kineske vlasti. Da. Hong Kong je prilično naslijedio te neke, hajde da kažem, demokratske, ako ništa, postulate, da, nisu baš primjenjeni u Britaniji, u praksi bili, ali pod britanskom kontrolom, i oni su tamo radili svašta, lomili su kamere. Da, pametni gradovi, ili tako? Pa da, znaš, dolazili su, oni su bili spremljeni, malte neko ovi na protestima u Ukrajini, na Majdanu, oni su, znaš, kao spontani protesti, onda ljudi dođu sa onim skijačkim naočarama, sa šremovima, sa štitovima, znaš, ispostavi se da je to opet formacija. Da. Oni su bili toliko spontani, ali su shvatili u čemu je stvar i kako treba da se zaštiti od toga. Pa imali smo primjere sa ovim maskama. Ja sam pozvao ljude da sad počnu da nose maske, ali one maske Anonymousa, da ne mogu da snimaju kamere. To treba da bude zaštita. A šta misliš o tamo o tome? To je prosto nevjerovatno. Mi imamo, recimo, u Novom Sadu, interesantno da postoji grupa na Viberu, kako ko naziva, koja ima 30.000 članova, gdje se ljudi javljaju, snimaju patrole gdje su u gradu, gdje su radari. Koliko je to suludo da država koja treba da bude servis građana u stvari postaje izazov ljudima da se bore protiv takvog sistema, da se ljudi organizuju alternativno protiv takvog sistema totalne kulture. Welcome to democracy, brale moj. To ti je to. Nemam šta drugo ti kažem. Sam ste tražili, da li je to Orwellova 1984? Pa to ti je to, brate, da. Svako ko sumnja, nek uzme pa nek je pročita, brate, pa će da vidi. Da, i nek se ostvari oko sebe, brate, znaš. To smo baš malo pre emisije govorili. Znaš, tebe oni update-uju sa tim nekim nenormalnim stvarima gotovo na mesečnom nivou. Znaš, i ti ih prihvataš i uzimaš to zdravo za gotovo i implementiraš to u sobstveni život. Zamisli, to je moja teza, znaš, zamisli samo da si 15 godina bio u komi i da se sad probudiš. Zaledio bi se u razredu. Razumeš? I, znaš, opet da se vratim na prethodnu temu. Znaš, ja ne mislim da je potpuna izolacija i dislokacija od tih socijalnih krugova nešto što za čim treba da težimo, jer smo mi ipak socijalna bića, znaš, moramo donekle da budemo u tim tokovima zarad, jeli, mentalnog zdravlja, ali tako, jer čovek izolovan iz opštenog društva ne može da bude normalan, nažalost.
ali ta neka umerena dislociranost i ta neka umerena odvojenost od toga, mislim da je nešto što mora da se desi da bi čovjek zaštitio sebe, znaš. Da s neke zdrave osnove i sa nekom zdravom pameti ti uzimaš od tog sistema ono što možeš, a da mu bežiš tamo gde također moraš, da mu se ne predaješ. Apsolutno. Znači, ja zaista, eto, znači, kod mene u Malom Požarevcu sam, znači, batica koji može sa papovkom da gađa poštara ako ga vidi, jer nema šta tamo da traži. Nemam struju, nemam vodu, ne plaćam nikom ništa i to je to. Znači. Kao što je Del divno u jednoj epizodi Mučki, kad mu je rodni prebacivao to da nemaju socijalno, da nemaju zdravstveno, on je rekao, mi ne tražimo ništa od države, ali ne da nam država miješa u naše poslo. Pa, brate. Mi plaćamo porez, ali ne tražimo ništa od države. Recim, koliko u svom okruženju i ljudima, evo, kojima si bio i putao po svijetu, primjećuješ da je otprilike taj neki odnos došao da sve više ljudi razmišlja u tom smjeru? Da ste... Ma bre, ogroman je broj ljudi, pa evo ti korona šta je uradila, evo te. Kod nas u selu, kod mene u Malom Požarevcu su ljudi u nenormalnim količinama dolazili, brate, kao... Bože me sad čuje ono, oluja jebote, ono, bukvalno, znači u nenormalnim količinama su ljudi dolazili, tražili placeve, seljaci poludeli, počeli da dižu cene nenormalno, znači, ja sam do pre par godina samo se osjećao kao gubavac kad pričam o tim temama. Znaš, ono, je, baki, mislim da je vreme da se sklanjamo odavde, ono... A stvarno, vi ste imali, u stvari... Danas gdje su sratni hit toga. Baki, imali i pesmu Idemo na selo. Da, bežimo na selo. Bežimo na selo. Da. Ovaj, kako se zove, to je... To je inicijalno bilo potvesno da ste već projicili. A jeste. Ja sam, znaš, često sam to pričao, ja nisam bio svestan što ja tražim u tom Malom Požarevcu, čiju ja to kuću renoviram, što ja tu radim, jebote, ono, s majstorima po 15 sati dnevno. Znaš, nisam znao zašto, ali nekako spontanim putem sam došao do odgovora, znaš. I mislim da tek dolazim do toga. Ja nisam u Malom, ja ne živim tamo, još uvijek. Ali mislim da sam u dobroj poziciji što sam radio na tome, zato što dolazi vreme, bojim se da sam upravo, dolazi vreme kad će nam svakome trebati parče zemlje. Dobro, u suštini da odeš samo na odmor, da odeš da se odmoriš, da odeš na neki vikend, to je dovoljno da se napune baterije. Ja na selu kad se naspavam, to ne može da se meri nišćim u gradu. Ali naš, to je paradoksalno malo, znaš, mi smo... Svi smo mi svesni, ne treba tu da se puno govori o tome, svi smo mi svesni šta je ono što nam prija, šta je to što nam prija i svi smo mi svesni šta je to što bi trebali da radimo da bi se osjećali bolji, da bi živjeli zdravije i sve to, ali uglavnom naš posežemo za svim onim ostalim. Čekamo da odemo u penziju. Da. Reci mi, još postoji jedna fascinacija, tamo te često vidjam u Malom Požarevcu, vidio sa konjima. E, reci mi sad malo tajnu tih konja, koji su inače... mi imamo u selu, recimo našem, imamo čovjeka koji je došao iz Ukrajine, ali davno ranije, i dobio je nekog konja koji služi deci za ovu, sa cerebralnom paralizom i jašu to konje, onda imaju poboljšanje u tome. I zaista fantastična, fenomenalna životinja. Kako je, ti jašeš konja, s čim možeš usporediti taj utisak? Pa pati... Ajde, ne uzmem, zato što je Miroljub Petrović stalno govori o takvom utisku. Da. Ne nam iz prve ruke. Ne gledam ja to kroz prizmu kroz koju gleda on, ali da ti ispravim za početak, to nije Mali Požarevac, nego selo do mojega, što bi rekli. Da, to je selo do, imam prijatelje u Ameriću i u Velikoj Ivanči, tamo idem da jašem uglavnom. Pa, jeste terapeutska aktivnost, definitivno. Znači, ja često imam utisak da kad se vratim iz šume sa tog terenskog jahanja, da s konja siđe drugi čovjek, stvarno. Znači, to je činjenica naš. Živa mašina od ne znam, 700-800 kila, naš, koja melje pred sobom i taj naboj adrenalina kad ti galopiraš kroz šumu i to okruženje u kom se ti nalaziš, sve to zajedno čini da se čovjek osjeća bolje, zaista. Znaš, ja sam ranije imao dilemu tu, znaš, da li je to fair prema konjima, međutim sam shvatio, boravići kod mog druga Zokija tamo u Ivanči, da i za te konje to deluje terapeutski, zaista, da i ti konji nemaju ništa protiv toga da idu na teren, čak se i guraju ono kakapi kad prepoznaju da se sprema osedlavanje, znaš, tako da u svakom slučaju terapeutske aktivnosti preporučujem svakom, znaš. Kako je teško naučiti jahati za neke ljude koji žele da se nauči, recimo, zavisi, pogotovo za taj terenski, ajde, ovo zavisi, u kontrolisanim uslovima, čega najviše znači? Zavisi od toga, ako si lud, ko što sam ja, jašeš za 10 časova sigurno. Ja sam izašao, ne znam koliko ima godina, ima 10 godina već, sigurno. 10, možda malo manje. Kad sam sa svojom sestrom, najstarijom, otišao na te prve časove jahanja, to ne znam koliko smo mi odradili časova, nakon toga sam napravio pauzu, 10 godina.
I nakon toga sam počeo sa Kristinom, mojom drugaricom, i s malim Pajom da jašem u Ameriću. Oni su mi pitali da si jahao nekad, ja sam rekao jesam. Ti klinci su me izveli na terensku jahinu, ja sam galopirao posle 10 minuta. U životu nisam radio tako nešto. Znaš, to je malo ludo i nenormalno. Uspeo sam da ostanem na konju i tako sam probio led, znaš. Ali, da kažem, da ispoštuju te neke procedure koje su konvencionalne i koje su onako opšte podrazumevajuće, trebalo bi 10 časova da jašeš u ograđenom delu i tek nakon toga da probaš da kentiraš i da galopiraš i spreman si za teren. Što nije nešto mnogo, ali kad pogledaš kako izgleda taj trening u tom ograđenom delu, i nije baš ni malo, zato što je psihički naporno dosadno. Ti si tu i vrti su krug pola sata, 45 minuta, za razliku od terena. Ali vredi svaki moment proveden na konju i u dvorištu, kad ti odeš i kad izađeš na terensku jahanju i kad osjetiš šta to zapravo znači. Savjetujem stvarno svakom, brate. Znači, dovoljno je da si u prirodi, da si u šumi, na planini, sa konjem na konju i da si tamo proveo nazad 2-3 sata. Ne moramo da pričamo previše o tome da li je to dobro ili ne. Zar ne? Evo, za sami kraj emisije da nam preporučiš nešto što si čitao u posljednje vreme, što planiraš da pročitaš i neke filmove ili interesante stvari. Pazi, mogu ti kažem ludačku ideju na koju sam došao. Znači, srpska trilogija pod broj 1 Stevana Jakovljevića. Sva tri dela, danas sam je baš završio, jutro sam završio treći deo, Proboj Slonskog fronta i Povratak kući. Došao sam sa svojom ludom sestrom čak i na nenormalnu ideju da u decembru ove godine da se spremim za to i da udarimo jedno hodočašće od Koračice, odakle naš čukun deda krenuo i skroz do Valone tamo i Nele, tako u Koračice. Da, i Nele tamo, da. Ono, putevima kojim je prošao naš čukun deda Čeda, koji je ostao tamo na ostavu smrti, eto viš. Da odradimo to hodočašće i da vidimo komo obojci, komo panci, što se kaže. Komo obojci, Tom i Jerry, ili tako? Da. Reći mi, od filmova je sam nešto zapazio u posljednje vrijeme. Ej. Kako te čini Matrix, molim te, četvrti deo? Nisam. Uglavnom sam samo prvi deo, bukvalno. Pa vidi, najbolju stvar si radio što si mogao. Ja sam inače kao veliki fanatik sve odgledao i taj četvrti deo premijerno, ali malo je razvodnjavanje to priče. Mogu ti jedina reći... iskrena i jedina, pazi, biblijska poruka, jedino ono što se provlači je bilo u prvom rilu. Ostalo je sve razvodnjavano. Nisam gledao, znači, tako da ne mogu sudim, ali ove ostale delove, ali nešto sa filmovima sam tanji u zadnje vreme, nemam pojma. Ne mogu da se setim sada ni jednog koji bi preporučio, ali eto, ako nešto preporučujem, to je svakako nešto što naš svaki čovek na ovim prostorima kome neki predak se ono uputio dole put Albanije, treba da pročita, to je definitivno srpska trilogija. I ko je otišao u Solun, ja sam ove godine bio po prvi put u Grčkoj da obiđe Zajtinlik, da. Obilazno mjesto, svi neka odu, imaju video, čak dokumentara s novom kanalu, neka pogledaju, neki 5 minuta gdje će da vide kompletno i ta nadgrobna mjesta i kako to izgleda i to čuvanje, i zaista to održavanje tamo. I meni što je recimo bilo onako malo kontradiktorno, tamo imaju groblje ruskih vojnika pored naših, naša Grčka je ovom embargu udarla neki od okvir Evropske unije. Čekaj, iz kog perioda? Da, pa ruski... iz dva perioda tamo postoje. Ja mislim da su ruski bili zajedno sa našima ovdje u Proboju Slonskog fronta. Zato što, nažalost, zato što Stevan ne pominje Ruse, moguće je bilo dobrovoljaca, moguće da ali ne pominju se Rusi. Rusi su tad u tom periodu već potpisali primirje sa Švabama, moguće da su dobrovoljci onda dolazili koji nisu tamo. Manji je dio tamo između našeg i francuskog, koji je francuskog druge strane, ima ta, ne znam, 3-4 reda i tu su baš ti ruski, moguće da su bili dobrovoljci. Mada tamo ima iz dva, onaj malo ljudi zna recimo da ima iz drugog svjetskog rata srpskih grobova koji su bili u logorima u vrijeme nacizma, pa da su isto tamo za... Da, to je nešto što mogu da počnem kao poruku. Da savjetujem svakog mladog čovjeka da se zainteresuje za priču svojih predaka, može svašta da nađe. Ja sam recimo našao grob Navr dede, grob Čukun dede i Čukun babe sa slikama za koji nisam znao da postoji uopšte. Znaš. Mi generalno nemamo to u današnje vreme, to negovanje tradicije i naročito te porodične tradicije naših predaka. Ja savjetujem svakog da se zainteresuje za tu temu, arhivi dan danas postoje, svašta može tu da se sazna i nekako mislim da čak i pozitivno utiče na to neko sazrevanje mentalno, to saznanje kroz šta su sve prošli preci da bi mi danas živjeli u makar poluslobodnoj zemlji.
Evane, hvala ti velika na dolasku na gostovanje ove emisije. Nadam se da se uskoro ponovo vidimo. Možda čak smo bili da napravimo neku širu kad tehničke mogućnosti budemo imali još koji mikrofon. Hvala ti još jednom. Puno pozdravi tamo sve u Mladenovcu i Luku i ekipu. Pa će, brate. Poštovani gledalci, hvala velika svima na pažnji. Ko god želi Sveto pismo, neka se javi. Poklanjamo dakle i dalje na teritoriji Srbije. Javite se na Telegram grupu koju ćete imati u opisu ovog videa. Prijatno doviđenja, zapratite ovaj video i u sljedećim emisijama imamo najavu za fantastične goste Gorana Šarića, Ivana Pernara iz Zagreba, vjerovatno i uključenje iz Donbasa direktno, to nek ostane mala tajna. Uglavnom, vidimo se, zapratite kanal da budete. Veliki